to su ti smernice. To je, znači, s jedne strane niz dobrih ideja, da. S druge strane zapravo podmuklo, bezobrazno, drsko i zapravo cijela stvar je da opteretiš još više nastavnike, da svu odgovornost prebaciš na njih. Bojim se da oni koji imaju najveću društvenu moć, najveći uticaj, ako oni ne ponašaju se ne u skladu sa smernicama, nego ne odustanu od ponašanja koje je direktno protivno smernicama, ne samo da ćemo mi biti suočeni sa tim da ni đaci u to ne veruju, ni roditelji, ni pored, nego i mi sami ne možemo da verujemo u to. Ja mislim da nam uopšte nije problem škola. Nama je problem što mi u stvari ne pričamo o tome kako mi društvo hoćemo. Mi imamo još veći... Da, ako smo mislili da nam je užasno težak problem u obrazovanju, mi imamo još teži problem, a to je što nam je društvo u rasulu. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo sa današnjom, veoma važnom epizodom, moram da dodam, da pozdravimo sve vas koji nas podržavate i omogućavate da ovakav sadržaj postoji. Pre svega hvala svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama preko Patreona. Ukoliko želite da nas podržite na taj način i budete producenti ovog podcasta koji omogućavate da se ovakva vrsta sadržaja kao što će biti današnji razgovor desi, to možete uraditi preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode. Ukoliko vam je pak draže da nas podržite jednokratnim donacijama preko PayPala, linkovi su također tu. Hvala također svima vama koji ste zapratili naš kanal, odnosno naš YouTube kanal. Veliki procenat vas, daleko preko 60% i dalje nije zapratilo naš kanal, a redovno nas slušate, što nam analitika barem kaže. Vama to ne znači mnogo, ali nama zaista znači neizmjerno mnogo i hvala vam puno ukoliko ste zapratili naš kanal. Hvala vam na tome. Također želimo se zahvalimo i našim sponzorima, bez kojih naravno celokupna ova stvar ne bi bila apsolutno moguća. Pre svega hvala tu našim najstarijim sponzorima, odnosno najstarijim po dužini saradnje. U pitanju je Volt, sajt za kućnu dostavu koju verovatno svi veoma dobro znate. Ukoliko ne znate, ne znam kako je moguće, ali ukoliko ne znate, idite na Volt, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3x200 dinara popusta na prve 3 poručbine. Preko njih ne morate samo poručujete hranu i piće iz različitih restorana i lokala širom grada, širom Republike Srbije, već možete da poručujete i brojne druge stvari, namirnice i usluge različitog tipa. Idite na Volt i proverite naravno o čemu se radi. Pored Volta naravno želimo se zahvalimo i našim partnerima iz Speakbox Now, kao što piše na mikrofonu u pitanju, je naravno regionalna streaming platforma. A septembar nas najčešće asocira na povratak u rutinu i radne dane, pored povratka u školu naravno. Međutim, ove sezone povratak na posao biće drugačiji uz kompleksne teme koje otvaraju izvrsne serije na Speakbox Now streaming servisu. Kraj bilo kog radnog dana lakši je uz besplatne prve epizode 3 hvaljene serije. Jeste li čuli već za nagrađivanu seriju Fleck, odnosno Seks, droga i PR? Sjajna serija, crnohumorni je prikaz jedne londonske PR agencije s Oscarovkom Anom Paquin u glavnoj ulozi. I moj favorit od 3 naslova koji možete besplatno početi da gledate odmah na Speakbox Now. Kliknite na link niže, odnosno u pinovanom komentaru i registrujte se odmah, a u komentaru pročitajte šta vas sve očekuje. Pored Speakbox Now streaming servisa želimo se zahvalimo i našim partnerima iz Surfsharka. Dok smo bili na jednom od naših radnih putovanja van zemlje, shvatili smo da treba što pre da poručimo jedan deo opreme kako bi nam taj isti deo opreme stigao dok se ne vratimo u Beograd. Tada sam primetio da je cena znatno niža nego kad poručujemo od kuće. Sljedeći put kada budem kupovao istu stvar, iskoristit ću VPN koji obezbeđuje jeftinije cene prilikom online kupovine. E sad, šta je VPN? To je virtualna privatna mreža koja štiti tvoju vezu dok koristiš internet i naš partner Surfshark, jedan od najboljih VPN pružalaca usluga. Jedan od mnogih benefita Surfsharka jeste što možeš da promeniš bilo koju virtualnu lokaciju u samo 2 klika, a također ti omogućaju jeftinije cene prilikom online shoppinga. Surfshark One je dodatak Surfshark VPN-a koji se sastoji od skupa sigurnosnih usluga kao što je Surfshark Search, koji vam pomaže da se sakrijete od web tražilica, da surfujete internetom bez traga, da dobijete organske rezultate pretraživanja, što je veoma važno, te da izbegnete personalizovane oglase. Ukoliko želiš da promeniš virtualnu lokaciju 2 klika, ali i da imaš pristup jeftinijim cenama za online shopping, reši taj problem uz Surfshark.
Nabavi Surfshark VPN preko Agilast linka u opisu videa. Ostvari ekskluzivnu ponudu i dodatna 3 meseca gratis uz Agilast promo kod i uživaj u bilo kom videu koji si poželeo ili poželela da pogledaš. Naravno se zahvalimo našim partnerima iz United Clouda. U pitanju je naš novi partner, istraživačko-razvojni centar United Cloud, jedna od retkih tech kompanija koja radi na razvoju sopstvenih rešenja koje ljudi regionalno koriste u svakodnevnom životu, za razliku od većine koja se bavi outsourcingom i pružanjem tehnoloških usluga svojim inostranim klijentima. Od lansiranja TV modula koji svi veoma dobro znate, u pitanju je EON TV, 2017. godine razvili su mnoštvo sinergetski povezanih digitalnih proizvoda i platformi za potrebe telekomunikacione i medijske industrije. To ih čini jednom od najbrže rastućih tehnoloških kompanija sa više od 320 stručnjaka koji donose svetske trendove i inovacije u region. I naravno, za kraj želim da se zahvalim našim partnerima iz Mazde. Mazda, ono što najviše volim kod Mazde jeste što dobijate sav luksus premium automobila bez reputacije premium automobila. Mislim da je to ključna stvar za sve kupce Mazde, ali pored toga, naravno, želim da istaknem i 5 postulata Mazdinih, od kojih uvijek izaberemo jedan pre nego što naravno najavimo naše goste. U ovom konkretnom slučaju, s obzirom na temu koju danas obrađujemo, izabrao bih postulat, a to je da se čovek nalazi u središtu dizajna svakog automobila. Da se dizajn Mazde oblikuje tako da iskustvo vožnje bude intuitivno i prirodno i da bude najbolje moguće baš za vas. U vezi sa time i naši gosti se bave sličnim stvarima, na sličan način, sličnim principima to jest. Dakle, oni se bave obrazovnim sistemom i oni se trude da u svetu i u okolnostima, u vremenu, prostoru, ovde i sada kakvim živimo, organizujemo obrazovanje tako da ono služi nama i da nam omogućava da budemo bolji ljudi sutra. Već 1. septembra i kao što znate, svake godine 1. septembra objavljujemo sada već tradicionalnu epizodu koja je posvećena obrazovanju. Gosti u toj epizodi uvek je tu sa nama Dejan Ilić iz Fabrike knjiga, koga veoma dobro znate i koji je redovni kolumnista Peščanika i čovjek koji se obrazovanjem i problemima obrazovanja na našim prostorima bavi veoma dugo. Sa njime će također biti Aleksandar Baucal, koji je već jednom gostovao kada smo govorili o obrazovanju pre možda 2 godine, čini mi se. Profesor na Filozofskom fakultetu i čovjek koji se bavi reformom obrazovanja i problemima obrazovanja, inovacijama u obrazovanju već sigurno 20 i više godina. I pored toga bit će Vesna Vojvodić, koja je iz sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost, nastavnica, profesorka srpskog jezika i književnosti, koja naravno na terenu i sa i ličnim iskustvom ima jako puno kontakta kada je u pitanju prosvetni rad, rad sa prosvetnim radnicima i naravno kada su u pitanju zakoni, zakonodavstvo i sve ono što prati prosvetne radnike. Ali pored toga, naravno, u senci svega onoga što se desilo ove godine, tragičnih događaja, treba krenuti u školu 1. septembra i kako ćemo krenuti u školu i kakva nas to škola čeka sada, saznati iz razgovora koji sledi. Možemo da počnemo. Zdravo svima. Dejane, ti si već standardan član postave. 1. septembar je to jest. I sad već tradicionalna epizoda posvećena obrazovanju 1. septembra. Dejane, hvala ti još jednom, kao i uvek što si tu. Aleksandre, i mi se sad već dobro znamo. Ni ti nisi prvi put kod nas. Posebno i pozdravio Vesnu, koja je prvi put sa nama, Vesna Vojvodić. Dakle, nastavnica, odnosno profesorka srpskog jezika i književnosti i vi ste članica i portparolka sindikata prosvetnih radnika Nezavisnost. Tako je. Znači, sve sam upamtio, a? Nisam čak ni morao da ponovim. Tema nam je naravno obrazovanje u širem smislu, ali s obzirom na to kakvih smo prethodnih nekoliko godina imali kada je COVID u pitanju i sa sistemom i svemo što se desilo sa njime, a onda i ova godina koja je bila katastrofalna po svim parametrima i tragična nadasve. Ne znam, teško je započeti ovakav razgovor, ali hajde da počnemo negde. Dakle, šta nas čeka za početak ove godine? Školske. Ajde da probamo ovako. Mi smo prošle godine pričali zapravo kako bi trebalo škola da započne posle te realno pauze za vreme COVID-a. I ako se ja dobro sećam, Aleksandar je tada rekao da je bilo dobro da škola počne tako što će
tih prvih dana u školi nastavnici i deca razgovarati. Razgovarati o čemu god pomisle da treba da razgovaraju, da se na taj način obnovi to osjećanje pripadanja i nekakve uzajamne povezanosti i poverenja i da je to onda osnova od koje dalje treba krenuti u školsku godinu. Nama se ove godine dogodilo nešto potpuno neverovatno. Usled ovih strašnih stvari, tih masovnih ubistava s početka maja, mi smo zapravo dobili ono što je Aleksandar predlagao za prošlu godinu. Dakle, sada zaista iz ministarstva stiže preporuka da se školska godina počne tako što će nastavnici i deca razgovarati o stvarima kojima misle da treba da razgovaraju i da se na taj način zapravo nekako obnovi to osjećanje pripadanja, uzajamnog poverenja i da onda to bude neka osnova od koje će se krenuti dalje. Čovjek bi rekao, dobra preporuka. Čovjek bi rekao, dobro je da su se konačno setili sve, ali kako bismo to, ne može to drugačije da se kaže nego ovako. Postoji bitna razlika između povoda koji je COVID i razloga koji predstavljaju masovno ubistvo. Nije isti red događaja. Prosto nije isti red veličine. I mi sad zapravo ulazimo u ovu školsku godinu s preporukama koje bi možda imale smisla za prethodnu školsku godinu, za ovu školsku godinu to ni blizu nije dovoljno. I sad, ćemo objašnjavati je li svi zajedno zašto je to tako, ali meni se čini da Vesna je tu i Vesna će ući 1. septembra u školu, ući u učionicu. I mislim da bi bilo važno da čujemo kako se Vesna osjeća, kako vi Vesna očekujete taj 1. septembra. Kako vi sad sebe zamišljate da ulazite u tu učionicu, šta mislite da ćete tamo zateći, šta mislite kakvi ćete decu i u kakvom raspoloženju ćete zateći decu i da li se osjećate koliko toliko, ne znam koju bih reč upotrebio, spokojno, ako ne baš sigurno ili ako ne baš dobro raspoloženi, je li za taj početak školske godine. Dakle, kakva su vaša osjećanja, kako će to izgledati tog 1. septembra? Osjećanje uznemirenosti, nespokoja ne preplavljuje jedino mene, preplavljuje i moje kolege, a iz razgovora saznajem da je reč i o roditeljima, pa čak i o učenicima. Ja moram da podsjetim da je školska godina koja se završava 31. avgusta nasilno prekinuta, a da niko od nas nije dobio odgovor na pitanje zašto? Da li je to bilo nužno? Ako jeste, postoji li neki modalitet da nam se saopšti da je to za sve nas, a posebno za učenike, bilo od najveće moguće koristi? Želim sam 31. avgusta. 31. avgusta završava se jedna školska godina. Mm-hmm. Njen nastavni deo je bio nasilno prekinut 6. juna. Aha, da. To je bio scenarijo u kojem vi tamo negde u četvrtak naveče saznajete da je utorak D-Day i da vi morate da imate sve ocene zaključene i da nemate prava ni da pitate zašto, kako da se organizujete, kako ćete vi toj deci reći gotovo je vremena za nekakav razgovor, da ne kažem propitivanje, nema, ne znam zašto je to odlučeno, ne znam da li je to dobro i neću da branim takvu odluku jer i ne smatram da je to moja pozicija. Sve ono što nisu odradili tada kada je trebalo negde do 20. juna, to je sada, apropo ovih uputstava i smernica, podrazumevano da će morati biti odrađeno. Planovi i programi za školsku godinu koja počinje 1. septembra neće biti revidirani, niti će u njima nijedan nastavnik pronaći mrvicu razumevanja da ne mora baš u 100% iznosu svi sadržaji da se odrade, ali zato imamo jednu iluziju da će ove smernice doneti neku vrstu makar psihološke relaksacije za sve nas i da možemo očekivati prvog dana, prve sedmice, pa možda i prvog meseca jedan nekako nežniji ritam. E sad u vezi sa samim smernicama. Kao što bi moji đaci rekli, onako šaleći se, neki je sporo, jel dugo smo ih čekali, bar je kuso. Na prvi pogled zaista to deluje, evo, jesmo dugo čekali, ali valjda smo i dobili sad neki dokument koji će nas ohrabriti. Jer nije vam sve jedno, kada vi bez odgovora se rastajete sa tim đacima, ne odlaze oni svi, nisu svi đaci četvrte godine srednje škole, niti osmaci, vi imate komunikaciju sa svim drugim đacima, vi njih treba da pogledate u oči 1. septembra, vi njima treba da delujete uvereni da to što ćete sa njima razgovarati 4., 5., 8., 12., da to ima smisla, da to tako i treba i da to se nije nekakva improvizacija kako meni tog jutra deluje, nego da iza mene stoji
i nekakav tim za njih nevidljivih stručnjaka i nekakva institucija, kako god da se ona zvala, školska uprava, ministarstvo, vlada, kogod, i da to kako mi radimo i kako mi sagledavamo smisao tih naših komunikacijskih modela, da to je dobro promišljeno. Od toga kako bi trebalo, ja sada ovde Dejana intenzivno osjećam da smo mi na nekom terenu teške improvizacije. I to ne samo improvizacije u smislu da vi i ne možete sad dobiti bukvalno operativno u petom minutu časa, kažite ovo u 12. očekujte odgovor takav i takav, nego su suštinski stvari iz tih smernica za osnovne i srednje škole nesprovodivi, neupotrebljivi. Mene jako zabolelo. Zabolelo me kao čoveka, ne samo kao prosvetnog radnika. Kada sam čula da je aktuelna ministarka u jednom intervju na javnom servisu rekla, mi smo poslali smernice 18. To je bio petak naveče. Znači onaj dekret škola je gotova utorak, koji je stigao u četvrtak naveče, to sad imate kao neku vrstu već doživljene priče, stiže u petak naveče, a vi imate 9 radnih dana. Jer nećemo valjda i subotom i nedeljom da budemo u komunikaciji sa đacima. U tih 9 dana realizujte sve ono što te smernice podrazumevaju, a to su vam, pričat ćemo o tome, i tematski dani i razni drugi sadržaj, naravno birokratija, promenite godišnji plan, razvojni plan, akcioni plan, operativne planove, mesečne planove, znači među predmetno, to sve mora da se ispiše. I ona kaže, mi smo poslali 18. da bi nastavnici mogli da stignu da se na vreme pripreme. Mislim da vam je onda mnogo toga jasno. Naravno da ćemo o tome razgovarati sve, ali i dalje me zanima, ući ćete u učionicu i pogledaćete se s tom decom. Kako se osjećate? Mimo svega ovoga, kako ćete, jel imate neku ideju kako ćete se osjećati tog prvog dana? Pa ja se nadam da ću se osjećati bolje nego što mi u ovom trenutku izgleda. Sad mi najiskrenije izgleda da ja nemam nikakvog razloga i da taj neki optimizam stvarno nema nikakvo uporište. Jer, kao što bi rekao Dositej, zlo je ko ne zna, učiti se ne da. Šta smo mi odrasli, izvukli kao pouke i naučili da ja mogu, znate, vi kada nastupate pred mladim ljudima, vi prvo treba da verujete u sebe, da to što radite i taj vrednosni sistem koji vi nekako podržavate svim svojim bićem, tako bi trebalo da bude, da on ne stoji na nekakvim klimavim nogama, da on prosto počiva na nečemu što je vama snažan argument da se za njega uhvatite. Kad bi vas bilo koje dete krajnje dobronamerno pitalo, profesorka, hoće sad nešto biti drugačije. Mislim, kao kad ja pitam đake nakon pročitane knjige, da li te je promenilo? Ako jeste, u kojem smislu? Ako nije, šta misliš, zašto ti nije dodirnulo? Zamislite vi sad to mentalno stanje prosvetnog radnika koji zna da ulazi pred mlade ljude koji su neki punoletni, neki su pred punoletstvom, neki su i mališani, pa tu tek treba biti senzibilisan, a da znate duboko u sebi da nas kao društvo ili ceo obrazovni sistem, bar formalno, ovo što se dogodilo nije to je nedopustivo. Odnosno, promenilo je, ali ta promena nije registrovana, niti se u skladu sa njom. Upravo to, nešto, to je promenilo na ljudskom planu, ali na onom planu sistemskom, da mi sada posle toga izvučemo neke pouke, da shvatimo da mi ne treba dalje da idemo tim putem i tim kolosekom, jer nas neće dovesti ni jedna naredna stanica na bolje odredište. Mi moramo da promenimo taj kurs. Kad to spoznate, onda je jako teško i promorate da sebi objasnite da to što radite i kako radite ima smisla. Pa probajte da kažete da, ovo ima smisla nastaviti po starom i stvoriti privid da je zapravo drugačije. E, ja sam protiv privida. Ili ga ima, dakle, to što je drugačije, ili nas nije promenilo u dovoljnoj meri. Dve stvari mene sad ovde samo. Prva je, ajde da se onda, kad već govorimo o ovim smernicama, samo da pomenemo koje su smernice, šta je to stiglo tačno, da objasnimo ljudima koji verovatno ne znaju. I druga stvar koja me zanima u vezi sa ovime što ste rekli malo pre, a to je, dakle, ukoliko postoji taj neki sistem, šta god da je institucija, bolje institucija nego sistem, kako god se ta institucija zvala, da li, sad je to, verujem, pitanje nekog balansa,
da li treba da postoji nekakav jedinstveni plan po kojem svi nastupaju na isti način ili treba da postoji neka individualizacija u smislu od škole do škole, kako taj plan može se adaptira na individualnim primjerima u zavisnosti od okolnosti svake pojedinačne škole? Ajde, pošto aha, meni, aha, ja nekako sam uzeo na sebe, ovaj... Ti si napisao i tekst ovim smernicama. Ne, ali uzeo sam na sebe, ovaj, zato što znam kakva je Vesnina reakcija, uzeo sam na sebe da, da koliko god je to moguće, kažem šta u tim smernicama manje više ima smisla. Okay. Potpuno svestan, zašto je to zapravo istovremeno jedan dobar dokument i istovremeno jedan očajan dokument. Mm-hmm. Ali ajde da kažemo ovako, ti si pitao šta je u tim smernicama i onda si postavio naravno... Koliko ih ima i šta je u tim smernicama? Ima ih, to je dokument, to ima dve strane kucanog teksta, otprilike. Nije to dugačko, lako se prođe kroz to i sve. Ono što je začkoljica tu, to je da u poslednjem sajtu se kaže, a ako hoćete više informacije, onda ti daju recimo nekih 50-ak sajtova gde odeš da se informišeš što bože ako te zanima nešto više o svemu tome. Ali to je drugo pitanje, zapravo je suština. To je jedino pravo pitanje. Da li ćemo se prema svima ponašati isto ili ostaje prostor da se u skladu sa okolnostima jeli, uskladi ono što ćemo raditi sa decom. Ove smernice, i to je za mene stvarno veliki zaokret. One ostavljaju prostor za to da nastavnici uđu u odeljenja, vide kako stoje stvari sa decom i u skladu sa onim što vide, eventualno probaju da preosmisle načine na koje su do tada radili i na koje su zamislili da treba da rade ove godine. Dakle, ove smernice, to je potpuno za našu školu, to je potpuno neverovatna stvar. Evo, Aleksandar, ti mi ispravi ako ja grešim. Ja nisam video dokument u kome se ostavlja školama mogućnost da svoje, ono što rade, usklade sa potrebama dece i sa mogućnostima dece. To je veliki korak. To je veliki korak. Aha, izvini, misliš nisi video dokument u smislu nikada ga ranije nije bilo, evo ne znam, možda grešim, ali na ovaj otvoren i eksplicitan način ja mislim da ga do sada nije bilo. I ja mislim da se za to treba čvrsto uhvatiti. I tu mislim da ove smernice ostavljaju neki prostor da se nešto bitno promeni u školama. Ja mogu da kažem šta je u tim smernicama, pa ako sam nešto izostavio, vi me ispravite, dakle, kaže se da prve nedelje treba razgovarati s decom, da treba razgovarati, naravno, o stvarima koje su dogodile u maju, da treba onda na osnovu toga postaviti pitanje nekih vrednosti, pitati decu šta o tim vrednostima misle, koje su to vrednosti, da li vide kako na tim vrednostima eventualno može da se radi, šta treba da se uradi, to bi bila jedna stvar. U drugoj nedelji se onda procenjuju mogućnosti dece, sa kojim znanjem, naravno, to je sad, taj već u tom drugom koraku se pokazuje neka vrsta podmuklosti tog dokumenta, jer oni kažu proceniti je li sa kojim znanjem deca dolaze u školu i kakve su im mogućnosti, zapravo se misli na tu naglo prekinutu školsku godinu, pa se onda zapravo hoće utvrditi dokle su deca stali ili dokle su nastavnici stali sa onim što su radili prošle školske godine i da onda odatle krenu dalje. Što ne samo da je oduzimaš recimo nekih nedelju dana da uopšte utvrdiš u kakvom su stanju deca i s kojim znanjem dolaze, nego zapravo na jedan implicitan način teraš nastavnike da prihvate, što nije njihova odgovornost, da nisu školsku godinu završili kako treba i da deo nove školske godine potroše da urade ono što nisu uradili u prošloj školskoj godini, ali ne svojom krivicom, nego krivicom upravo ministarstva. I tu već imaš tu podmuklost. Treća stvar koja za mene isto, to ću upotrebit ću taj termin, manje više revolucionarna, to je da se nastavnici, roditelji i đaci bave identitetom škole. Naravno, identitet je tu pogrešno upotrebljena reč. Ono što se hoće reći, to je da deca, nastavnici, roditelji kažu kako vide školu u koju idu i za koju su vezani i kako bi ta škola trebala da izgleda. I onda iz toga kako je vide, kako bi trebala da izgleda, da osmisle načine ponašanja koji bi o tome sa tim bili u skladu. Ja mislim da je to fenomenalna stvar. Mislim da se ni to nikad nije postavljalo na taj način otvoreno pred nastavnike, đake i roditelje. I uopšte da zahtev upućuješ svima zajedno i da svima zajedno šalješ poruku da to kako će škola izgledati zavisi od svih njih, to je velika stvar. Četvrta stvar, ona zvuči sad recimo baš krajnje ironično i ne znam, čak na neki način drsko i bezobrazno, motivišu se deca da uđu u predstavnička tela đačka, da vežbaju demokratiju. I to je stvarno bezobrazluk. Da to stiže iz ove vlade, iz ministarstva koje pripada ove vladi u Srbiji, ovako je kako izgleda danas, da kažeš da deca u školi vežbaju demokratiju. Na što naravno ide odgovor,
a zašta da je vežbaju? U kom to društvu će oni moći to što vežbaju jeli, da primenjuju? To je četvrta i peta je preporuka, takođe jako dobra, da se ostvaruju bliske veze između škole i okruženja, dakle sredine u kojoj škola radi. To je isto, kako bih rekao, nužna i fenomenalna stvar, ali to okruženje će raditi protiv svega ovoga što se preporučuje da se radi u školi. To okruženje je postavljeno na potpuno drugim osnovama od onoga što se tvrdi o smernicama. Dakle, ako to otvori školu za to okruženje, ideja je zapravo da bi škola mogla da utiče na okruženje, ali će se desiti obrnuto. Okruženje će zapravo razoriti školu. Jer to okruženje u koje bi škola ne eventualno trebalo da izađe, funkcioniše po potpuno drugim pravilima od onoga što se preporučuje u smernicama. Da, to, izvini, tako, to u stvari znači da čak i pod pretpostavkom da takva škola opstane i da taj takva škola u tom svom svojoj mikroklimi zaista i uradi to nešto, sekunde kad ti klinci izađu u stvarni svet. Sve ode dođevo. Sve ode dođevo. Tako je. I to je, i sad to je to. Zašto ja i dalje uporno govorim da su smernice takve kakve su, falične, podmukle, neostvarive, da ih se treba čvrsto držati. Zato što sve ove stvari o kojoj se nije govori su dobre stvari. Dobre stvari. Ali, sad treba to iskoristiti pa reći. Znači, ti da kažeš da moraš da proceniš s kojim znanjem deca dolaze u školu i sa kakvim mogućnostima da uče dalje, to podrazumeva da ne možeš da imaš krute obrazovne programe. Ne možeš da imaš zacrtano gradivo koje mora da se pređe za godinu dana i ne možeš da imaš taj sistem testiranja kakav imaš u ovom trenutku. Dakle, morao si onda da kažeš, vi sve to radite, prilagodite, a onda ćemo se u toku godine dogovarati šta treba da se pređe i koliko treba da se pređe i koliko je moguće preći u skladu s onim što ste vi zaključili da deca mogu i u odnosu na znanje s kojim deca dolaze. To naravno izostaje. Ova vrsta da ti proceniš šta deca mogu ili ne mogu, sad ulazim već u tvoj domen, pa ti molim te preuzmi dalje, podrazumeva da imaš psihologi i pedagogi u školama. Sindikati celo leto govore, mi nemamo dovoljno psihologa i pedagoga u školama, morate da povećate broj, moramo da utvrdimo na koliko odeljenja mora da dođe jedan psiholog i jedan pedagog. Ne psiholog ili pedagog, nego i psiholog i pedagog. Na to je ministarstvo ostalo potpuno gluvo. Potpuno gluvo. Ti ne možeš da sprovedeš ono što se govori u smjernicama ako nemaš psihologi i pedagoge. Ne možeš, nemoguće je, a nemaš ih. I niti u jednom koraku ovo ministarstvo predviđa da ih zaposli sve. Čak ide ovaj novi predmet koji se uvodi, ja čak ne umijem ni da kažem kako se on zove. Životni kompas. Tako je. Životni kompas se zove predmet. Da. Životni kompas vrednosti. Ne, vrednosti, ključe u vrednostima, a životni kompas u smislu vrednosti koje nam daju neku orijentaciju kako da postupamo. I onda, očigledno, osoba koja je radila na osmišljavanju tog predmeta kaže da bi taj predmet zapravo trebalo da predaju psiholozi i pedagozi u školama. I ti vidiš opet jednu drskost i bezobrazluk. Dakle, ti uvodiš novi predmet i kažeš da taj predmet treba da predaju ljudi kojih u školama naprosto nema. I ti kad dolaziš iz ministarstva i to govoriš, ti moraš unapred da znaš da tih ljudi nema, jer ti sve vreme ljudi koji rade u školama govore, ali mi nemamo te ljude. I ti kažeš, ne uvešćemo jedan novi predmet, taj predmet će jeli da još više podrži ovo što stoji u smernicama, a predavaće ga ljudi koji u školama ne postoje. E, to su ti smernice. To je, znači, s jedne strane, niz dobrih ideja, da. S druge strane zapravo podmuklo, bezobrazno, drsko i zapravo cijela stvar je da opteretiš još više nastavnike, da svu odgovornost prebaciš na njih, da. A da stvari manje više ostanu iste kao što su i bile, i to je ovo čemu je Vesna govorila, zašto iste kao što su i bile, jer niko nije, na pamet mu palo nije, da promeni zakone koji se tiču obrazovanja, a ovo je bio dobar razlog da se to uradi, i nikome nije palo na pamet da prođe ponovo kroz školske programe i da ih uskladi. Sad mi imamo koliko? 2 godine COVID-a i ovo je 3. godina vanredna. 3 godine naša škola zapravo je u jednom ozbiljnom nedostatku. U ozbiljnom nedostatku. Ti moraš, sad je posljednji trenutak, da u skladu s tim ponovo osmisliš obrazovne programe, da kažeš šta je moguće u tim okolnostima i da daš ljudima koji rade u školama mogućnost da nešto zaista i urade. A ne da stalno jure ciljevi i zadatke koje ne mogu da stignu da ostvare zato što imaju 3 godine zapravo otežano gradili rada u vanrednim okolnostima. Ali da ja ne pričam više o psiholozima i pedagozima, mislim da Aleksandar će tu... Samo prema što nastaviš mali komentar, a to znači da zapravo ne samo što nema dovoljno psihologa i pedagoga u školama, nego čak i da ima dovoljno broj pedagoga i psihologa u školama, oni bi trebali da obavljaju prvo svoju primarnu funkciju, a onda još da ih dodatno opteretiš... A pritom,
nastavnički deo. Izvini, sad, imaš psihologe, pedagoge, još jedna osoba mora da bude u školi, a to je socijalni radnik. Da. To nisu iste stvari. Znači, u našim školama moraju da rade pedagozi, psiholozi i socijalni radnici na određeni broj odeljenja, toliko moraš da ih ima zaposlenih. Šta se dogodilo pre par godina? Pre par godina je u škole stiglo, jer šta je ideja ove vlade? I to je sad ovih više od 10 godina ovih što su na vlasti, ideja je da smanjiš što više troškove u školama. I onda je stigla preporuka da je u školi dovoljno da imaš ili psihologa, ili pedagoga, ili socijalnog radnika. Dakle, ne sve tri osobe, pa onda ako imaš više odeljenja, onda da ih bude jeli poviše. Ne, nego po školi je dovoljno da imaš jednog ili psihologa, ili pedagoga, ili socijalnog radnika. Ti si škole zapravo uništio, jer si zbog nekakve štednje, zbog potrebe da izvučeš novac iz škola, a ne da ih u škole uložiš, ti si zapravo smanjio onaj broj ljudi koji bi zapravo u ovoj sad situaciji, a ne samo što su neophodni, nego, mislim, teško mi je to da kažem, jer je užasno teško govoriti o onom što se dogodilo, ali da nisi se tako ponašao, da nisi se tako, mislim, strašno je ovo što će, ali možda se on ne bi dogodilo. I užasno je teško to reći, ali kako bih, mislim, ja ne znam kako drugačije da razmišljaš tome nego tako. Da si imao sve te ljude tu, da nisi škole razvaljivao kao što si ih razvaljivao, možda bi imao instrumente, možda bi imao načine detekcije da se ovo izbjegne. Ali strašno je ovo što sam rekao i ono, užasno mi je što možete na taj način razgovarati. Pa najozbiljnije. Yes. Pa mislim sad ovdje, pogledajte koliko smo stvari mi pomenuli i to je sve uvezano u jedan začarani krug koji već traje, ne znam, više od 10-15 godina. Dakle, to je čitav niz reformi koje su počinjale od nule, kretale u različitim pravcima. Dakle, mi već jedno 15-20 godina frustriramo taj sistem i on je prirodno sada otišao na neki minimum funkcionisanja. Znači, kad govorimo o ovom trenutku, treba da ga stavimo u neki istorijski proces. Dakle, mi većinu škola imamo sada koje su demotivisane, ono što bi se reklo, svako je otuđen od svoje uloge. I ja često to govorim, učenici idu u školu kao da nešto nauče, nastavnici idu u školu kao da nekoga nešto uče, ovaj direktor kao on, sad je tu neki glava kuće koja uređuje tu školu da bude dobro mesto za sve one koji borave tu. Mislim da eto, i ministarstvo folira da se bavi nekim razvojem obrazovanja. Suštinski taj sistem, dakle, polako se obesmišljava i demotiviše. I to je ta atmosfera koju mi imamo u većini škola. Na sreću, uvek se treba podsjetiti, postoje škole koje su ovaj Černobil neuspešnih reformi preživele i koje su iz nekog sticaja specifičnih okolnosti uspele da zadrže neku dobru atmosferu, dobre odnose u toj školi i tim školama će biti relativno jednostavno da primene ove smernice, ali oni već imaju ono što ove smernice kažu. Nezavisno od njih svakako. Tako, sad zamislite školu u kojoj su tako ljudi dolaze da odrade svoj posao, gde ti odnosi baš i nisu neki, čak i da nema nekog nasilja, ali otprilike svi su onako u dobroj meri demotivisani. I sad vi dobije ta škola te smernice i, na primjer, da čak i postoji dobra volja da se one primene. Praktično, eto, recimo, učenici bi se šokirali kad bi nastavnici počeli da pričaju o nečemu u takvoj atmosferi. Ti nastavnici koji oni znaju već godinama, koji samo uđu u odeljenje, stave dnevnik, krenu, napišu naslov lekcije, krenu nešto da pričaju i sad ta osoba koju ti poznaješ samo kao osobu koja ti priča nešto iz tog predmeta. Dvodimenzionalno biće. Da, od jedan put sad ta osoba dođe i kaže, jao, deco, znate, ovo što se desilo, kao, pa da pričamo malo o tome. Dakle, možda, hoću da kažem, to je jedan proces koji ne možemo staviti na papir. Nije to kao otprilike praviš kafu pa kažeš, staviš kapsulu, upališ ovo dugme, to ti ABC kako napraviti ovaj kafu. Dakle, ova vrsta stvaranja dobrih odnosa, dobre zajednice, to nije stvar koja može da se stavi u neku recepturu ABC, jer je to jedan organski proces. Znači, to se radi o ljudima. Ti ljudi prvo treba da izgrade neki osjećaj. Jer, pazite, 1. septembra će u školu doći nastavnik
koji se osjeća sigurno u toj ulozi da priča o svojoj disciplini, ali nije, mnogi od njih nisu sigurni i navikli su se da pričaju samo, da oni se ne osjećaju sigurno šta ako iskoračim iz te sigurne zone. Šta ako progovorim o toj stvari, šta će da izađe? Mi to znamo, pošto smo radili dosta sa kolegama, čak i u trećoj gimnaziji koja je pored Ribnikara. Naprimjer, oni su već posle ove tragedije isto imali ovu instrukciju koja je smislena, razgovarajte s učenicima. Međutim, mnogi od njih su se osjećali jako nesigurno. Oni su rekli, ok, ja imam potrebu, nije da mene to ne zanima. Šokiran sam, imam potrebu da o tome pričam. Ali ako progovorim o tome, šta će da se desi? Šta će da se desi ako neki učenik izađe sa nečim sa čim ja ne znam kako da se nosim? Ok, sve ako mi pričamo, pa kao ta priča ide u nekom toku i tako, ali šta ako neko dete... Ako imaš sreće da ide u nekom tako, toku. Ali šta ako neko dete izađe sa nekom traumom? Šta ja kao nastavnik radim? I onda te nastavnik od nesigurnosti, on se povlači u ulogu i u stvari sada uradi nešto što je još gore. Sad se on pojavi u tom kontekstu, on nastavi svoj čas. A učenici, što se znači desilo u školu. Da, a učenici onda kao, isto učenici dolaze i kažu, dobro, kao, imamo mi potrebu da pričamo, ali i ne bi da pričamo, plašimo se od te priče, pa je možda i nama najsigurnije ako se sve, ako se mi pravimo kao da se ništa nije desilo. E sad, ove smernice šalju u takvu atmosferu, kažu, razgovarajte, što je odličan savjet, to je ovo što Dejan dobro, mislim, i važno je što to Dejan kaže, jer Dejan često kritikuje obrazovanje i ministarstvo i ovo je stvarno odlična situacija kada se mi svi složimo, kažemo da, to što je sadržaj smernica, to je možda i najveća potreba obrazovanja. To je stvar na koju treba da se usmerimo i to je možda najvažnija stvar na kojoj treba da radimo u sledećih 2-3 godine. Da oživimo te škole, da ta škola postane stvarno mesto gde će i učenik, i nastavnik, i direktor doći sa nekom životnom radošću, kao sad čak idemo tamo, nešto ćemo da uradimo, pa će za godinu dana to biti bolje mesto nego prethodne godine. Znate koliko je to ispunjavajuće kada vi učestvujete u takvoj školi, kada vi znate da ste zajedno s drugim uspeli da nekako napravite od te škole neko dobro mesto. Nema lepše stvari i postignuće. Znači, poziv na tako nešto je fenomenalan, ali mi moramo biti realni. Ja bih tu samo zastao kad Dejan kaže nerealno. Mi treba da se pitamo, jer to je malo pesimistično, onda ispadne kao ok, sad treba da odustanemo. A u stvari mi treba da pričamo o tome pod kojim uslovima bi tako nešto bilo realno. Dakle, škole, nekim školama ne treba puno da to urade. Njih samo treba ohrabriti da se pokrenu. Možda u takvim školama ove smernice i mogu da budu taj male ono, kap koja preliva čašu, znači da i pokrene i da oni zaista imaju sve uslove da porazgovaraju o tome kakvu školu hoće i da to bude nulti moment u kome će taj proces krenuti, gde će oni možda za godinu, dve, odjedanput obnoviti neke svoje odnose i ta škola će sad postati neko dobro mesto i sa drugačijim osjećanjem će svi oni dolaziti u tu školu. Međutim, za većinu škola to nije dovoljno. Može da se desi obrnuto. Oni će reći šta je sad ovo, neko nas tera da radimo nešto, ja se ne osjećam sigurno, ne umem to da uradim i onda može da nastane još gora situacija. Dakle, potrebno je da se fokusiramo, kažemo šta je potrebno školom. Znači, ok, neko je dobro identifikovao šta je potrebno da bude rezultat nekog procesa, ali sad moramo da pričamo sa školama i da vidimo sa tim školama šta je vama potrebno da biste vi mogli korak po korak, ne u jednoj nedelji. Pa to je besmisleno jedna nedelja. Znači, tako to je kao jedan tehnički proces, kao ja uradim A, uradim B, uradim C, ABC, i od jedan put u sledeći ponedeljak, drugog ponedeljka školske godine svi dolaze srećni, veseli, mi smo sada druga škola. To se tako ne dešava. Znači, mi moramo pričati sa školama i da onda da škola oseti, kao i svako od nas, pred velikim problemom koji treba da savladamo. To ćemo savladati ukoliko imamo podršku. Ukoliko nas neko pita, ok, čega se ti plašiš, šta te brine? Hajde vidimo kako možemo sad polako da ti prvo možeš da se nosiš sa tom svojom brigom, pa kad možeš onda da vidimo šta možemo da uradimo, šta ti je potrebno, hajde to pripremimo. Pripreme je uvek važna stvar. Nije samo dođeš u učionicu, kažeš, aj pričamo o nečem. Treba to da se pripremi taj razgovor. Tako. To je bolan razgovor, to nije razgovor o, ne znam, ja se zdržim ove čašice kafe, nije o tome kakav je ukus kafe. Ovo je jedna stvar koja je zapuštena u školama i mi sada treba pričamo o nečemu što je zapušten problem, o tom slonu koji je u staklarskoj radnji, jer mi svi znamo da je to tako,
a niko ni o tome ne priča. Dakle, dobre su smernice, ja bih tu sada probao, znači smernice su jako dobre, neko je jako dobro identifikovao šta je neki suštinski problem u našim školama, mnogo važnije od toga da li dete nauči ovo ili ono, dakle ovo su mnogo važnije stvari, ali nekako je trebalo to mnogo više pripremiti i, kažem, paradoksalno deluje da je sve to stavljeno u prvu nedelju, kaže se tamo da to treba da se radi tokom godine, ali to je moralo da bude mnogo dugoročni proces u mnogim školama. I, imaš samo jednu stvar, imaš nekoliko bitnih tu pitanje ili ne znam kako bih rekao, otkrića koje ove smernice zapravo nam pokazuju. To, a to je Vesna rekla, mislim da je to strašno važno. Taj nastavnik 1. septembra neće ući u odeljenje i tamo zateći neku nepoznatu decu s kojom treba da uspostavlja ponos. To su nastavnici i deca koji se već dobro poznaju i koji imaju neki svoj način rada i svega ostalog. Ove smernice ti pokazuju da nikad niko pre ovoga nije nastavnica rekao, znate šta, razgovarajte s decom. Pitajte decu kako su. Pitajte šta, dobri nastavnici to rade. Mislim, ima puno dobrih nastavnika koji inače imaju takav odnos s decom. Ali to su individualne priče. Ali iz ministarstva nikad nije stiglo ohrabrenje da se to uradi. Iz ministarstva oni polaze od toga da se zapravo to uopšte ne radi. Pa kao, hajde da počnemo s tim. Ali ako se to nije radilo, to što Aleksandar kaže, ako se to nije do sada radilo, kako će to da izgleda i nastavniku i detetu kad to počne da se radi? Dakle, ne može na taj način. I sad ove smernice, koliko god da su dobre, one ti zapravo otkrivaju čitav niz loših stvari o našoj školi. One ti zapravo pokazuju šta je to što u našoj školi do danas nije se podrazumevalo, a moralo je da se podrazumeva. Dakle, smernice su na jednak način i dobre i one zapravo razgolićuju očajno stanje u našim školama. Jer sve to što se savjetuje bi trebalo da budu stvar zdrave pameti. A oni ti kažu, to do sad niste radili, počnite sad to da radite. Pa kao je, o čemu mi tu pričamo? I druga stvar koja mislim da je strašno važna za smernice, sve što se predlaže u smernicama, toga se samo ministarstvo ne pridržava. I to je zapravo jedna od najstrašnijih stvari u vezi s ovim smernicama. Kaže se, razgovarajte s decom. Prvo pitanje za ministarstvo, a s kim ste vi razgovarali? Kaže se, utvrdite gde su deca u ovom trenutku, pa na osnovu toga planirajte kako ćete dalje. A s kim ste vi utvrdili gde smo u ovom trenutku i kako ste vi planirali kako ćemo dalje? Dakle, dva meseca od tog kraja maja pa do danas, sindikati, nastavnici traže razgovor s ministarstvom i tog razgovora nema. Ministarstvo samo izlazi i kaže, evo ovo, ovako ćete raditi. A u smernicama se kaže, ne možete da izađete da kažete, evo ovako ćemo sad raditi, morate prvo da vidite, da upoznate te mlade osobe s kojima ćete raditi i da vidite kako se one osjećaju, pa da onda u skladu s tim radite. Dakle, to je taj ključni problem sa smernicama. One pokazuju kako se do sad nije radilo, a moralo je tako da se radi, i pokazuju da ministarstvo jako je svesno kako bi bilo dobro da se radi. Ono samo ne primenjuje ni jedan od savjeta koje je dao nastavnicima. I tu nastavnici zaista ostaju na ledini. Neko im je natovario brdo odgovornosti i to, kako bih vam rekao. Mislim, to da ti realizuješ nekakav program, da deca nešto prođu, pročitaju, eventualno zapamte, to je šala. Ali da ti napraviš da se deca dobro osjećaju i sigurno u školi, to je ogroman posao. Ogroman. I ministarstvo kaže, da, ogroman posao, vi ste odgovorni. Ti kažeš, pa čekaj malo, a jesi pričao s nama, jesi nas pitao, jel možemo mi to, jel možemo u ovim uslovima koje si ti kreirao, od toga nema reč. I to da, meni je to valjda to veliko razočaranje, da ne bih koristio neku drugu reč, to da si ti svestan da treba da se razgovara, da je razgovor lekovit na razne načine, a da si zapravo ti taj koji odbijaš razgovor i koristiš silu i moć da bi oblikovao stvari po svojoj meri kako je tebi udobno, e to je valjda taj strašan utisak kad čitaš te smernice. S jedne strane ti vidiš sadržaj je dobar. Način na koji su donete, način na koji se daju je zapravo potpuno obeshrabrujući. Aleksandar ima tu naviku da zapravo traži dobre strane i da vidi kuda dalje, ali za mene s ovim ministarstvom je to jedan obeshrabrujući informacija. Mi znamo šta treba i namerno nećemo da se ponašamo kako vidim treba. Vidim da sam te zarazio s tim traženjem dobrih stvari, ali treba se uhvatiti možda za te smernice. Ja bih to savjetovao nastavnicima i sindikatima da se uhvatimo tih smernice. Kao što je Dejan rekao, da,
Znači, one identifikuju jednu jako važnu stvar, identifikuju neke načine kako možemo pristupiti tome, to je razgovor i dogovor, i saradnja, i tolerancija, i međusobno poštovanje. I ja mislim da sada tu treba uhvatiti, reći da, mi to hoćemo i ajde sada da nastavnici škole u saradnji sa ministarstvom po tim smernicama, kao što je Dejan rekao, da sad počnemo da radimo. Da vidimo, ok, smernice su dobar nulti korak, ali ima jako još puno koraka, e te sve druge korake, ajde da poštujemo smernice i pozivamo vas na razgovor da se dogovorimo kako ćemo da to radimo. Ja nemam toliko pohvalnih reči, mislim da ste vas dvojica potrošili sve, dobro što ima se kaže. Sve ono što bi moglo da se kaže, i nemam čak ni taj pedagoški pristup prema ljudima koji su ih oblikovali. Druga je stvar prema učenicima, jedan od važnih principa je da prvo i kad je neki rad loš ukažete na ono što je dobro i pohvalno, a potom ćete prijeći na kritički model, pa da motivišete mladog čoveka da se potrudi u budućnosti da bude bolje. Ovdje je reč o ljudima koji rade, oni to rade za platu, oni su to dobrovoljno izabrali da budu deo jednog sistema, dakle da rade u ministarstvu, i sada, posle 3 godine ćutanja, izvinite, nije mi lako da kažem, ja ću ovo DNA da vežbam i da zaboravim. Držite mi pal, ja to ne moram da zaboravim. 3 godine, profesore, jel tako, mi uporno pokušavamo. Imali smo 21. onu godinu COVID-a, vi ste oblikovali, i mi smo iz sindikata bili tu, društvo, koraci, građanski savjet i tako dalje, smernice najdobronamernije, tražeći da recimo ceo mjesec septembar bude posvećen temama koje će povezati realnost života sa realnostima u školi, tražeći da se uvaži onih 20% umanjenja obaveza kad je reč o planu i programu, da prosto vi imate slobodu kao nastavnik da isključite nešto, ali da uključite nešto drugo tamo gde je to logično, normalno i moguće. Ne možete vi sada na silu tražiti da u programu hemije vežbate empatiju. Mislim, šta sad treba da pričaju anegdote, idu 2 atoma ulicom i kažu ajde se pridružimo trećem pritom, i da napravimo mleko. Nije nemoguće. Znam, ali ne možete ostaviti tog nastavnika samog da on sada proba, a imate 9 dana, jel, do 1. septembra u trenutku kada stižu smernice, i imate razredne, popravne, vanredne, imate pripremnu nastavu. Hoću da kažem da ti nastavnici ne mogu da sednu i da mantraju kako da povežem sadržaj geologije, klimatologije, ne znam, tehnike, mašinstva, jel, sa sadržajima koji su duboko humanistički. Te 21. godine ministarstvo je ćutalo. 22. godine mi ponovo izlazimo sa novim smernicama i mi smo dublje promišljali, ministarstvo ćuti. Nakon majskih tragedija, nekoliko dana nakon toga, ja znam jer sam bila jedna od osoba koje su oblikovale dopis, ne mora on biti savršen, on može biti podložan kritici, ali mi smo već 9. maja izašli sa nekim predlozima mera, šta je to što mislimo da bi sada trebalo odmah da se radi. Podsjetiću vas da su učenici Prve beogradske gimnazije takođe u nekih možda 8-9 dana nakon tragedija izašli sa svojim predlozima mera. Društvo za srpski jezik i književnost je sakupilo preko 100.000 potpisa sa svojim inicijativom. To su sve stvari koje se najvećim delom preklapaju. Imate tamo negde specifične neke predloge, ali ministarstvo sa svim svojim načelnicima školskih uprava, sa svim direktorima škola, sa cijelom tom mašinerijom, ne izađe niko od njih pojedinačno da kaže, znate šta, predlozi, mere, ideje koje su do sada pristigle na našu adresu jesu ovdje bile predmet našeg promišljanja. Mi cijenimo vaše napore, ali to nije dovoljno dobro, to nije dovoljno kvalitetno, to nije dovoljno osmišljeno, to nije ostvarljivo i mi ćemo zadržati tu moć i tu poziciju da damo nešto bolje. Nego imate ignorantski odnos. Šta je najbolnije? Mi ne moramo da mislimo isto. Ali valjda možemo da kažemo, ja ću, jel, u onom volterovskom smislu, do kraja života braniti vaše pravo da mislite drugačije od mene i ne moram se složiti. Ali kada neko ćuti, vi imate neku vrstu i krize, kao mislim,
pa šta sad ovo znači? Pa jel ta reč ministarstvo podrazumeva da ja služim njima ili bi trebalo da oni razumeju da su neka vrsta servisa i da ta komunikacija mora da postoji? E sada, šta je to što ja vidim zajedno s mojim kolegama u tim smernicama i zašto ja nemam toliko pohvalnih reči? Prvo, to nisu mlade osobe u razvoju, pa da kažemo dobro je što ste, šta dobro je, pa ste se setili, 3 godine, ćutite. Ćutite deci iz prve gimnazije, ćutite od 11. maja, nećete da kažete dobro je što ste se, evo vam na delu aktivizam, jel? Ono što stoji u smernici, prvo, to je vrhunska hipokrizija. A sada, kada su onim modelom mozaičkim, vi kad razložite smernicu, imate gomilu pasusa koji sami po sebi su odlični. Nemate šta da im zamerite, ali kada ih stavite u kontekst škole, realnosti i duhovne i društvene klime, vi onda shvatate, pa čekajte, to je ono što vi rekoste. Zar je moguće da isti, možda čak bukvalno isti ljudi koji odbijaju bilo ko, čak i ne moraju s nama da komuniciraju, oni mogu preko sredstava masovnog informisanja da se oglase i da kažu nismo zadovoljni, ali dobro je, vi ste negde na tragu, mislite još. Oni sada verovatno prepisuju iz dobre literature određena rešenja, nema ni potrebe da sad oni dostignu taj nivo nekakvim mudrovanjem i tihovanjem, to već postoji, tako je, ali način na koji je to, što kažete, negde se te pukotine vide koliko je to površno, koliko je to zapravo, kako bih rekla, nedovoljno i nedostatno i koliko nema senzibilitet za realnost u školi. Evo primjera. Dakle, nemate osjećaj da je nemoguće valjano ostvariti sve što nismo stigli, sve što nas čeka u predmetima ove godine i posvetiti se sadržajima vaspitanja. Druga stvar, sadržinski gledano, pa čekajte, komunikacija. Odnosno jedna od predloženih tema, šta mogu da učinim za tebe? Pa ja bih volila da vidim ministra koji makar formalno kaže šta možemo da uradimo za vas. A kaže ministar kad se gleda u ogledalu šta mogu da uradim za vas. Jeste, da. Znate, kao onaj lanac marketa, pa umjesto tu smo zbog vas, da imaju tamo moto, eto to možda bude moto ministarstva. Prvo da pokažu pa da škole vide, tu smo zbog nas. Tako je. Jer oni nisu za nas i to je potpuna besmislica. Onda kad pogledate, nisu se usudili za srednje škole da daju operativno kako to možda izgleda, ali su se za osnovne malo zaigrali, pa su dali neke predloge i vi onda kažete, čekajte, dani demokratske kulture, jel? Ili ne znam sad, ajmo da vežbamo zajedništvo pa u različitim predlogama. A što se to mora na silu? Od 4. do 8. imate tematske dan, pa kada će to ljudi da stignu? Tako je. Pa na šta izgleda sad? Tako je. Takva jedna trka. Znači, imate koliko sad dana, sredite sve te planove, sve to popišite i onda napravite tematske dane, dakle, deca neka imaju 5-6 časova danas, u svakom predmetu će vežbati, pa ono što nekad i ne izvodljivo, pa vi povežite klimatologiju sa, ne znam, solidarnošću, empatijom, mislim, to će da bude takvih iskliznuća, da, mislim, čovek treba prvo da veruje da to što radi ima elementarnog smisla, da ne ispadne smešan pred đacima. I na kraju, kada stoji, odgovornost. Jeste. Prvo, gde je odgovornost ministarstva? Tako je. Čekajte, ajmo da krenemo. Ja uvek svojim đacima, i znam sigurno da nisam jedina, kažem, u našem radu može da bude i problema, ali znajte da bar s moje strane neće greška biti načinjena namerno. Ako se suočite sa tim, ako sam se zabrojala u bodovima pa ste dobili više na testu, vi ćutite, pa to kažem u smeh. Ali ako sam slučajno propustila da vam neki bod saberem, vi dođite, budite kulturni, rešit ćemo. Ja tu vrstu problema nemam. Pa kakva je to sad odgovornost koja pripada direktorima škola, koji sad treba poginu po onoj lokalnoj zajednici da to sve organizuju, nastavnika, roditelja i eventualno staratelja? Moje pitanje je, dakle, ministarstvo ni za šta odgovorno nije. Vežbajte komunikaciju, mi vam pokazujemo model da mi to ne vežbamo i kod nas to ne postoji. Vežbajte solidarnost. Kad je ministarstvo bilo solidarno sa nama, kad nas je podržalo, vežbajte empatiju. I gde, molim vas, odgovornost učenika? Pa čekajte, prvi od ona dva majska masakra počinio učenik. Pa kakva je to odgovornost koja ne može se odnositi za učenika? Samo jedan primer, eto, neka bude hipotetički, pa ću završiti.
Vi možete da dođete u situaciju da vam neki možda i punoletni đak, jel maturant, školske 23. 24. godine minira čas neki tematski zato prosto što mu je to tog trenutka zabavno. Ili što možda osjeti da se vi ne osjećate baš najsigurnije i onda kad vam treba saradnja, on može da neku pošalicu ili da nešto neprimereno da vas dovede do ivice, da vi sad kažete da li je ovo i korektno, da li ja treba da ulazim u tu oblast. Ja vam tvrdim da veliki broj mojih kolega će zazirati od toga da tamo ubeleži, jer ispašće kakav si ti pedagog. Ti si prvog dana, drugog dana, trećeg dana upisao u elektronskom dnevniku da taj učenik minira čas. Ti si kriv i odgovoran. Pa čekajte, zašto da đaci ne budu odgovorni? U tom smislu, jer ako oni nemaju nikakvu odgovornost za ostvarenje zaista visokih ciljeva i što mora, dakle, ta druga nedelja, neka bude ceo mesec i na kraju cela godina, kad god osetimo potrebu da povezujemo tamo gde je smisleno i logično, pustite me. Tako. Pustite me da radim neko delo, ako već mogu, ili u oblasti sociologije, zavisi sad i kakvi su smerovi u srednjim školama koji su predmeti. Pustite i da nastavnik oseti, ovde u ovom odeljenju mi treba više časova za to. Ovde mi nekako ide lakše, nego sve pod konac i sve papirološki podložno, a ministarstvo će samo da pošalje inspekciju i kaže vi to niste. Vi jeste, progledat ću vam kroz prste, niste to najbolje i niste sa punim srcem i punom dušom, ali vi niste to, vi ste odgovorni. Evo ja, izvini, da ne, veze, ne slušaj. Stalno te. Ne, ima jako puno potpitanja u svemu ovome. Ne, mislim da je važno da nam ti sada postaviš pitanje, zato što imam utjesak da mi suviše dobro znamo situaciju. E pa da, nekoliko... Nisam sigurno koliko smo razumljivi. Ajde, reci ti Dene, pa ću ja. Ima jedna stvar, ja ću nastaviti, ne zato što mislim da su smernice date iskreno. Ne, ovo je dragoceno, apsolutno, ne shvatite mi pogrešno. Nego ću nastaviti da govori zašto bi te smernice bile korisne čak i u ovoj situaciji, u ovom kontekstu i baš za škole. Ali prethodno bih rekao kako na predmetu hemija može da se vežba solidarnost, osjećanje i sve ostalo. Mi naprosto u našoj školi nemamo tradiciju rada u grupama. Ne morate vi, ne mora nastavnik hemije da objašnja šta je solidarnost i da priča sa decom o, ne znam, osjećanjima, ovome ili onome. Ali može da kaže ovo ćemo raditi u grupama. Onda će se deca između sebe povezivati, a onda on može da ih usmerava jedne na drugi. I u tom trenutku on zapravo radi taj drugi posao. Nikada niko nije ovde dao, ili možda jeste, evo ja sad možda preterujem, preporuku ili sve da se deca rade, da deca rade u grupama i da recimo budu ocenjivani kao grupe. Ne pojedinačno, nego kao grupa. Pa se onda dogovore kako će, pošto mora da bude ocena nažalost, onda se dogovore kako će ta ocena da se pretoče u te pojedinačne ocene. Ali kad ih vi jednom povežete u grupu i kad oni shvate da dele nešto zajedno, vi ste već uradili kao nastavnik hemije 90% onoga što stoji u smernicama. Dakle, moguće je, ali to kod nas ne vežba. To kod nas nije običaj. I zato su te smernice, ovo što vi kažete, licemerne. Ali takve, kakve god da su, one u sebi sadrže jedan skup vrednosti i sadrže jedan skup preporuka, načela, principa, kako god hoćete, koji su vama dragoceni. Nemojte, sad ja pričam kao da ja nešto znam. Ja mislim da bi loše bilo da se one odbace. Ja bih ih uzeo doslovno i rekao, evo, ovo što ste vi sad dali, mi ovo shvatamo doslovno i ovo će za nas postati obavezujuće, ali mora da postane obavezujuće za vas. I sve nadalje što budemo radili, moramo raditi u skladu s ovim smernicama. I to važi za vas kao što važi i za nas. Pod tim uslovima smernice će početi da rade za vas, a ne za njih. Ako vi kažete, vi ste bezobrazni kao što jesu, vi ste podmukli kao što jesu, vi nas opterećujete i dodajete nam odgovornost kao što sve to rade, a sebe izvlačite od odgovornosti, oslobađate od bilo kakve potrebe da nešto radite, što je sve tačno, sve istina, vi ostajete zapravo na istoj mjestu na kome ste bili. Ako vi kažete njima, iz kojih god razloga da ste doneli ove smernice, iz kojih god razloga da ste ih poslali, šta god je vama bilo u glavi kad ste to radili, mi ih shvatamo doslovno i mi ih prihvatamo. I pošto ih shvatamo doslovno i pošto ih prihvatamo, sad one postoje obavezujuće za nas, ali i za vas, jer smo deo istog sistema. I ajmo od sad pa nadalje da postupamo tačno u skladu s onim što ste nam rekli kako treba da radimo. Kako ćemo mi raditi, tako morate i vi da radite. I to je to. Nećete tako, nećemo ni mi. Ja mislim da je mnogo
korisnije i efikasnije smernice doživeti ne doslovno, nego kao instrument na kojem će različiti nastavnici moći da sviraju u skladu sa ritmom, dinamikom i senzibilitetom određenih grupa. Ali to nije ono što ja hoću da kažem. Okrenite smernice ka ministarstvu. Okrenite, iskoristite smernice da promenite ministarstvo. Ministarstvo je očigledno shvatilo da škole ne rade po principima koji su dobri i to vam je priznalo ovim smernicama. Ako škole ne rade u skladu sa vrednostima i principima koji su dobri i koji se zagovaraju ovim smernicama, to znači da ministarstvo ne radi dobro svoj posao. Dakle, smernice su vam na neki način alat, instrument da ministarstvo oblikujete u skladu sa vašim potrebama, jer to smernice priznaju. U tom smislu, ne kako ćete vi da radite, to radit ćete, dobri će raditi i dalje dobro, oni koji se ne snalaze baš najbolje, neće se verovatno ni ovaj put snaći, to stvari stoje kako stoje. Ali vi sad prvi put imate dokument ministarstva koji ide vama u prilog, a ne njima, koji možete da iskoristite da njih promenite, a ne da se vi u skladu sa tim ponašate. To je moj utisak. Moguće da grešim, moguće da sam naivan, ne bi mi bio prvi put. Ja nisam siguran zapravo kako bi taj mehanizam u suštini izgledao. Ako sam te dobro razumeo, to znači da su ovim smernicama ostavili prostor za manevar da se negde okrene prema njima, tako da se je. Zapravo samo reflektuje nazad tako i da vidimo hajde tako kako je. Vi tako u odnosu tako na ovo gledalo izgledate. Tako sad, kako bi ta vrsta pritiska izgledala, na koji način bi se ona kreirala, koji su prosto alati organizovanja, ujedinjavanja i kao slanja nekakve javne poruke i vršenje, jer mislim da samo javni pritisak može da bude taj. Aleksandar ima jedan prilično radikalan predlog koji se meni jako dopada, ali nisam siguran da je sprovodiv. A mislim da to, kao bih rekao, Vesna jer, je... Jer izvinjam se, ono što meni šta meni stalno ovako kao nekome onako kao laički posmatra sa strane, ono kao muva na zidu, znači ja sam ono posmatram s polja unutra kako se stvari dešavaju. Ako si ja tvoj dete će uskoro krenuti. Tako je, kako da. Teško da ćeš ostati muva. Da, između ostalog zato i razgovaramo. Imam i sebične razloge, da. Ali deluje mi zapravo da je sistem, prosvetni sistem, toliko urušen da je hronično toliko loše stanje, a mi sve vreme, što zahteva nekakve radikalnije metode, vraćanja na elementarne temelje koje bi trebalo izgraditi ponovo, na kojima ćemo tek onda kasnije govoriti o ovim nekim stvarima, a mi zapravo, izbegavajući da pogledamo to istini u oči, sve vreme pravimo iluziju kreiranja, reformisanja, ne znam, menjanja nekakve nastave i pravimo se nekakvim formalnostima da to kao funkcioniše, a zapravo... Ali zato su ti smernice dobre, jer one prvi put kažu evo kakvo je stanje u školama. Da. S decom niko ne razgovara. Njih briga kako deca reaguje na ono što se s njima radi. Ali ne samo s njima, ni sa nastavnicima niko ne razgovara. Prvi put vam neko to kaže iz ministarstva. Da. Tako je. Znači, to je situacija kao kad imaš, recimo, fudbalski tim i imaš dobre pojedince. Da. Imaš i dobrog trenera. Ali atmosfera i odnosi su potpuno poremećeni. I sad ti kažeš, dobro, moj problem je da oni, na primjer, ne igraju dobro na terenu. I onda kažeš, da bi dobro igrali, treba da urade A, B i C. I sad ti spustiš to dole i trener kaže fudbalerima, evo, sad treba da igrate na sljedećoj utakmici A, B, C. Koja je verovatnoća da bi tih 11 ljudi istrčano na teren i stvarno to realizovalo? Ako se oni međusobno ne podnose, svađaju se... I ljudski faktor, da. Tako. Znači, mi sve vreme 20 godina pokušavamo tehničkim rešenjima, novi program, novi pravilnik o ocenjivanju, novo ovo, novo ono. Znači, mi rešavamo tehničke probleme, a nama su problemi na drugom mestu. Nama su problemi što su svi ubijeni u pojam. Da. I dolaze već u tu školu ubijeni u pojam, bez nekih pozitivnih očekivanja. U većini škola, opet kažem, ima škola koje su nekako uspele da izbegnu tu sudbinu. I sada je to stvarno ključni problem. I ja razumem nastavnike, zaista, mislim, mi možemo sad stvarno, Dejan i ja, dobro, nama su deca u školi, pa ja sam i povezan sa obrazovanjem, pa to ipak, ali opet vidimo to, nismo mi učionici kao nastavnik. Da. I ja mogu stvarno da razumem psihološki tu dugotrajnu frustraciju i onda kada dođe ove smernice, ti ih čitaš iz te perspektive, ti ih čitaš iz te frustracije. Ljudi. Ali ja bih rekao da one su zaista
ukazuju na rešenje koje je rešenje i za sve probleme koje nastavnici imaju. Nastavnici često, znači i u maju smo već dobili, a i pre maja posle Trsteničke one situacije, nastavnici su izašli sa nekim svojim zahtevima. Ja moram ovde reći da su ti zahtevi uglavnom formulisani iz perspektive nastavnika, što je razumljivo, jer ako si toliko frustriran, ti stvari ne možeš da gledaš iz neke šire perspektive. Ti gledaš, tebi je jedva glava iznad vode i ti pokušavaš nekako da poručiš tom svetu šta ti treba da bi održao tu glavu iznad vode. Da samo uđeš u stabilno stanje, ako ništa. Međutim, ja mislim da bi ti zahtevi ne bi promenili ono što su glavni problemi nastavnika, to je pre svega status nastavničke profesije u društvu. Oni bi možda kreirali neki osjećaj privremeni sigurnosti, sad bi učenici bili pod pritiskom da ako nešto urade, tu će biti mnogo strože kazne i tako dalje. Međutim, pravo rešenje za nastavničke probleme u našem obrazovnom sistemu jeste da se promeni atmosfera u školi. Jer ukoliko se promeni, ukoliko ti dolaziš u tu školu i ta deca zaista doživljavaju tebe kao nekoga koji ih uvodi u i u vaspitnom smislu, i u obrazovnom smislu, u nešto što je njima važno. Kad bi roditelji također videli da to vreme koje dete provede u školi zaista priprema tu decu i da će zbog toga ta moja deca sutra u životu biti sposobnija da nađu svoju, kako se kaže u američkom ustavu, sreću u životu i da tragaju za tom srećom, ja bih onda bio zahvalan toj školi, tim nastavnicima i onda bih ja kao građanin rekao, to je meni užasno važno. Jer vidim da moje dete se tamo dobro osjeća, vidim da ono što se tamo dešava njega ojačava za budući život, a nema veće stvari, važnije stvari za roditelja, jer mi svi znamo da ćemo jednog dana naša deca će živeti bez nas. Da. I nama je najvažnije da budemo nekako sigurni da će oni biti opremljeni za taj život. Dakle, onaj ko bi meni to ponudio, ja bi držao tu instituciju kao malo vode na dlanu i onda bi mi taj nastavnik bio nešto najvažnije i onda bi se ja solidarisao kao roditelj. U situaciji kada moje dete odlazi u školu i tamo kad dođe iz škole, kaže škola je smor, i kada ja vidim da to što se uči, pitam se neka čemu to služi. Dakle, vidim da ta škola je neko mesto gde nisu zadovoljni moji prijatelji, nastavnici, ni moja deca u toj školi, onda ne vredi, neću dati podršku ni tim tehničkim zahtevima, smanjite ovo, smanjite, povećajte ono i tako dalje. Šta hoću da kažem? Mislim da je ovo vrlo važan dokument, jer bez obzira što ima puno razloga veoma opravdanih da ga odbacimo i da razgovaramo o tome kako su bili loši motivi, kako je to samo služilo da se stvori iluzija u javnosti, da se nešto radi. Ima sve tačno. Puno, sve tačno. Ali treba se uhvatiti za to, jer ja mislim da i problemi naše dece u školi, i problemi obrazovnog sistema, i problemi nastavnika, svi se oni prelamaju i sažimaju u toj činjenici da je škola, kako ja volim da kažem, kao mesto gde su došli, zauzeli dementori iz Harry Pottera i koji su isisali sve srećne misli iz svih aktera i sad mi to treba da oživimo. Znači, to je ključ. I onda, ja znam da je to jako teško, jer je lakše reći smanjite nam broj učenika, povećajte ovo, to su tehničke stvari. Ali sva ta tehnička rešenja neće promeniti ono što je suština problema ako ne promenimo atmosferu u školi, u većini škola. I zato ja mislim da bi trebalo i možda sindikati, bez obzira što to možda nije, kako bih rekao, nije tako izvestan put ka nekom boljitku, ali da se treba uhvatiti toga, i ovo kao što je Dejan sugerisao, prvo okrenuti smernice prema ministarstvu i reći dobro, hoćemo, ali i vi primenite smernice prema nama i ajde sednemo onda da napravimo jedan ozbiljan plan. Ne ovo za jednu nedelju, nego slažemo se oko toga gde treba da stignemo, ali taj put je dugačak i mi moramo da ga putujemo zajedno i da bi ga putovali zajedno prvo moramo sednemo i da razgovaramo. Kao mi sa učenicima, tako vi sa nama, pa da onda napravimo neki zajednički plan oko koga ćemo da se usaglasimo, onda kad imamo taj plan putovanja, onda ćemo i mi nastavnici reći, pa dobro, pošto smo mi učestvovali u pravljenju ovog plana putovanja, onda normalno ono za mene ima smisla i ja ću učiniti neki napor da ga sprovedem zajedno sa mojim kolegama i učenicima i direktorom u mojoj školi. I priznajmo svi da će početni koraci biti teški,
priznaju svi da će biti puno lutanja, možda ćemo i grešiti, ali ako se sve to dešava u nekoj atmosferi da smo prepoznali da zajedno radimo na nečemu što svako vidi kao dobro za sebe, to će nam onda dati neki prostor i da grešimo i da lutamo, ali ćemo tako napredovati. Alternativa toga je da čamimo ovo istoj situaciji. Znači, meni je najveća briga da će 1. september u mnogim školama biti u stvari početi kroz jedno foliranje. Nastavnik će nešto da kaže, možda par rečenica u skladu sa smernicama, učenici će kažu nešto, par nekih tipičnih rečenica i onda će reći, ok, sad smo razgovarali, ajmo pređemo na nešto drugo. Jer zašto je to najlošije? Najlošije je zato što će to značiti da mi nismo ništa naučili iz ove tragedije. A ja stvarno, ono ko što je Dejan rekao i ja se to pitam, ako mi ne naučimo iz ove tragedije, šta treba da nam se desi da bismo mi rekli, ej, ljudi, ovo mora da stane i da vidimo kako god znamo i umemo da preusmerimo ovaj proces, jer ovaj proces ide samo ka još lošije stvari. Znači, ako danas ne uhvatimo ovaj problem i počnemo da se bavimo ozbiljno njim, on neće ostati isti, kao što vidimo. Nije ostao isti kao pre 10 godina. On je sada lošiji nego pre 10 godina. Znači, za 10 godina bit će još lošiji. A to znači da će škola biti još lošije mesto i za učenika, i za roditelja, i za nastavnika. A kada vi tako puno ljudi stavite u mali prostor, a svi se oni loše osjećaju, onda je, to vam je kao bure barut. Samo je pitanje kada će da dođe ona iskra i da se opet desi nešto novo. Ne da Bože se desi ovakva tragedija, ali dovoljno se desi kao ono u Trsteniku. Dakle, i to je dovoljno. Dakle, da, to je isto bila velika... To je stvarno velika, da, veliki događaj. Znači, znaš to, da, kako su nastavnici engleskog, ili tako? Čini mi se... Izmaknuta stolica. Da, dečaci. Da. Zamisli kakva situacija treba da bude i kakva atmosfera treba da bude da prvo meni, recimo, sad padne na pamet da dođem tu kod tebi da ti izmaknem stolicu. Da. Pazi, da mi padne na pamet. A onda posle toga kad mi padne na pamet da kažem sebi što je to dobar fazan. Da. Pa onda kad kažem sebi da je to dobar fazan, da razmislim kako bi to mogao da izvedem. Pa onda i kad to smislim, da to izvedem. Koja atmosfera među nama treba da postoji da bi se ceo taj sled događaj odvio i da se desi ono što smo videli na TV? Mi smo ovde u jednom već razgovarali o tome. Mislim, ne mi nego u jednoj od epizoda sa jednim od gostiju sam već pominjali smo to, pričali smo o tome zapravo gde smo detektovali dvosmernu ulicu kada je problem u pitanju. Na obe strane zapravo postoji problem. Jedan je način na koji javnost reagovala tako i jedan je način na koji imamo oštre sankcije, ne znam, o isključivanju. Odnosno, imamo sistem u kojem niko ne obraća pažnju ni na okolnosti života, ne znam, tog dečaka. To pretpostavljam da ste znali da taj dečak živi u porodici, njemu majka umrla, da on živi s ocem. Mislim, jedan od te trojice dečaka zaista... Ono što sam ja mogu izvesti da zaključim, živi u teškim uslovima. Da si imao socijalnog radnika, psihologa, pedagoga, da je neko s njim razgovarao, da mu je poklonio pažnju, verovatno bi ga usmeravao u nekom drugom smeru. Pritom, ta deca, izvinite Vesna, vi sigurno imate mnogo više o tome da kažete, moje iskustvo s decom nije veliko kao Vesnino, ni blizu. Ali znam da deca u tim nekim godinama, čak i kad ih posmatramo kao odrasla i zrela, ljudska bića. Zapravo su vrlo sklona da pravi incidente o kojima uopšte ne razmišljaju. Ne razmišljaju o posledicama, ne razmišljaju. Kad se suoče sa posledicama, onda se udaraju po glavi kao šta mi je ovo trebalo. Ja mislim, reakcija javnosti u najvećem broju je bila takva da nisu deci ostavila, bar ne toj trojici dečaka, ostavila prostor da razmisle, šta smo uradili i da li je to bilo dovoljno. Siguran sam da taj prostor ostaviš deci. U ovim stvarima ovo nije bezazlena stvar, ali nije katastrofalna stvar. Da deca vrlo često su u stanju, ta deca koja su to uradila, da shvate šta su uradili i kakve su posledice. Dakle, moraš da im ostaviš taj prostor. Nema drugačijeg načina da se odraste. Nego da praviš gluposti i da shvatiš da si napravio glupost. Kad bi u našim školama bio ostavljen prostor, sad ja kao da nagovaram da se prave gluposti u školi, ali da ostaviš prostor, da možeš da pogrešiš i da imaš vremena da shvatiš grešku i da je ispraviš, onda bi izbjegavao neke mnogo tragičnije greške. Jer bi omogućio deci da reflektuju o svojim postupcima. To je, recimo, čini mi se, izostalo iz te priče. Onda je otac tog dečaka ispričao u stvari kako on živi sa svojim decom i šta se tu u stvari događa. I ti onda shvatiš da je to nekako tragedija na svakom nivou. Tako je. Na svakom nivou. Tako je. I moraš da imaš
aparat da se sa tim nosiš na svakom nivou. Sveobuhvatan. Tako je. Ali evo Vesna, mislim da evo mi pričamo, a zapravo vi to radite. Vi ste... Da, ali sve vreme zapravo ja uočavam u vašim perspektivama jednu važnu činjenicu, a to je da škola ne bi smela da bude ni ono kako Ružić, bivši ministar, reče izolovano ostrvo u odnosu na društveni ambijent, niti neki mikrokosmos, a ja se bojim da doslovno držanje za svako slovo, jel, ovaj smernica, može da bude rizično da škola, čak i ako stignemo do nekih ishoda, jer svi ishodi moraju da budu ostvareni, tu nema nikakvog sluha, jel, bojim se da oni koji imaju najveću društvenu moć, najveći uticaj, ako oni ne ponašaju se ne u skladu sa smernicama, nego ne odustanu od ponašanja koje je direktno protivno smernicama, ne samo da ćemo mi biti suočeni sa tim da ni đaci u to ne veruju, ni roditelji, tako ni pored, nego i mi sami ne možemo da verujemo u to. Tako. Nije sad ovde samo operativno, ne znam, apropo onih grupa na hemiji, recimo bar kod mene u školi, to kolege baš imaju jedan lep kabinet za hemiju i tu grupu predmeta, to se i radi, ali to se čak strogo formalno sad i ne bi smatralo tematskom nastavom, jer vama rad u grupama nije tematska stvar, to je samo modalitet kako izvodite, ali vi treba tematski da se vežete za neke preporučene sadržaje. To je sad, razumete, posebna priča. Ja mogu takođe da radim, ne znam, rad u grupama ili da bude, ne znam, da su svi zajedno ili da individualno pa i tako dalje, ali tematski to mora da bude blisko. Druga je sad stvar što u humanističkim naukama vi to možete, a negde drugde baš ste prepušteni sami sebi. Međutim, ako kaže, ja volim da slušam izjave ljudi koji su važni u prosvetnom sistemu, pa i u celokupnom našem društvu, i onda analizirajući to ja negde vidim kakav je to diskurs i kuda mi plovimo, pa kada kaže aktuelna ministarka, svi smo urušavali sistem, to je citat, sistem vrednosti, sada treba zajedno da ga podižem. Pa čekajte, jeste li Dejane vi zajedno sa mnom ili profesor zajedno sa vama urušavao 30... Pa mislim, nije, da li je... Nije, strašno je ako je to reče. Jeste, to je istina. Šta sad hoću da kažem? Vi treba u školi i treba da se praktikuje koncept odgovornosti. Ne odgovornost sada gotovo, ono, smrtna kazna za, ne znam, izmicanje ili šta god. Nije stvar u tome. Stvar je da čovek spozna, i ja nekako verujem da nadraste pređašnjeg sebe. Da on nekog dana bude bolji, jer škola bi valjda trebalo da dve ili tri stvari odradi, možda je to minimalistički zahtev, ali ja mislim kad bismo to uspeli, veliku stvar bismo ostvarili. Dakle, prvo je da napravi boljeg čoveka u onom formatu koliko on može, ima kapacitete, vrednijeg člana društva, dakle da on prosto bude u komunikacijskom smislu sposoban da se umreži sa drugima i da ga nauči da ne zna. Da ne zna sve, da ne zna dovoljno, i sad različiti su tipovi učenja i nakon školovanja, ali ako škola uspe da napravi svakog đaka da bude malo bolji čovek, malo vredniji građanin, jel, i da spozna da ne zna i da postoji potreba, to je velika stvar. Absolutno. Ali on izlazi u društvo u kojem ni jedna od vrednosti ne igra ulogu. Da. Ali trebalo bi da igra. I onda kad vidite da to ne igra ulogu ni u Ministarstvu prosvete, to ne igra ulogu ni u vladi, to nigde. Jer se nama neprestano šalju poruke da je zapravo fantastično biti neznalica i da je dovoljno da budete simpatizer ili član bilo koje određene političke opcije koja trenutno ili neki niz godina ima moć, vi ste posao završili. Vi ste uspešni. Ja sam doživela da mi đaci, ali stvarno dobronamerno, ja sam bar to tako shvatila, postave pitanje, a šta ste vi dobili? Pazite sad glagol dobiti. Time što ste se obrazovali, što radite to. Ne možete vi uvek objasniti mladom čoveku da nisu sve stvari materijalno, jel, izrecive, ali na kraju krajeva dolazimo i do toga da ako
je potreban empatičan nastavnik, ohrabren, osnažen, motivisan, stabilan. Može on sad zbog svojih egzistencijalnih problema u porodici unezveren šta će i kako će, pogotovo sad posle ovog umanjenja za godišnje odmore, da sad živi u nekakvoj nadi, bit će bolje 6. oktobra jer su mi uzeli tamo 12, 13, 15% mi umanjena, ne znam, plata, a dobit ću 5,5% više i sad on u tom vakumu, jer i njegova deca kreću u školu i toj deci su potrebne razne stvari, od patika, pribora za pisanje, da to dete ne bi se osetilo ekskomunicirano, jer dovoljan jedan prezriv pogled pa da to dete doživi nešto o čemu nije vam zgodno ni kao nastavniku da pričate, da li ono što su različitosti među nama se tiče, ne znam, patika ili nekakvog vrednosnog sistema i tako dalje. Takav nastavnik nije poduprt, nije kako bih prepoznat kao važan i dragocen, i zato će nas biti sve manje i zato mladi neće ni da dolaze, pa će onda pitanje kvaliteta nastavnika koji će moći te smernice da prigrle i da ih ostvaruju biti još značajnije reći. Pre nego što se dođe do ove tri neka osnovna cilja koje bi škola trebala da ostvari, mislim da čak i ta tri cilja dolaze nešto kasnije, jer mi imamo mnogo ozbiljnije ciljeve koje treba se ostvariti pre toga, koji su preduslov za kreiranje ta tri osnovna. Znači, mi čini mi se, uvijek mi se vraća ta rečenica Jasna Janković, jel tako, je prošli put kada smo snimali ovdje rekla kako je njen sin, valjda, nju pita, kaže, pa mama, ti si pametna žena, zašto radiš u školi? Dakle, status prosvetnog radnika kao takvog, ne samo što je društveni status prosvetnog radnika da se smatra da neko ono radi u školi zato što je sve drugo propalo. Da je to kao posljednja stvar, eto, mora nečega da preživi, neku crkavicu, nešto, i onda mora čak eto i u školi da radi. Ili da je to nekome mlađim nekim ljudima koji dok ne nađu nešto čime će ozbiljno da se bave, između dva posla, tako, da budu, eto, eventualno, jer jedini mlađi nastavnici koje ja znam su ljudi koji su privremeno pristali da rade u nekim gimnazijama ili nešto. Nešto slično, to obično znam ove iz sveta muzike, likovnih umetnosti i tako dalje. I da mi zapravo nemamo ni novi nastavni kadar koji se obrazuje, dakle, školuje, izlazi sa institucija visokog obrazovanja sa ciljem, idejom, željom, motivacijom da rade u školi. Mislim da je, ne znam koji procenat nikakvih uopšte ima i ne znam koliko novih nastavnika mi imamo kad govorimo o mlađim kadrovima. Znam također da se nastavnici iz penzija vraćaju nazad. I sad onda govorimo o nekim starijim ljudima koji treba učionicu od, ne znam, 30-oro, 18-godišnjaka energetski da nose. Sa pritom i onime što je duh vremena, što je pitanje koliko sami su u kontaktu sa time ukoliko dolaze iz penzije. I tu se dešava još katastrofalnija posljedica. I sad sve tom se razmišlja malo naglas. Kad uzmemo u obzir, sad kada posmatram šta su sve problemi sa kojima se suočavamo, gde imamo nastavnike, odnosno ljude u prosveti i uopšte koji su nezadovoljni na nivou na kom su nezadovoljni, da je to nezadovoljstvo hronično, da imamo ove akutne situacije koje to produbljuju i obesmišljavaju i daju utisak bespomoćnosti još veći, da oni nemaju nikakvu podršku, niko sa njima ne razgovara, niko sa njima ne radi, to se vraćamo na onome, Aleksandre, što si rekao, a to je da kako će nastavnik individualno da razgovara s nečim ako sam nije naučio da razgovara o tome, o sličnim stvarima u bilo kom životnom nismo ni svi isti, ljudi sa prirodnih i društvenih nauka ne posmatraju stvari na isti način, nemaju iste sklonosti, nemaju iste navike, nemaju, i opet se od čoveka do čoveka razlikuje, dakle, da li ja imam dovoljno emocionalne stabilnosti, zrelosti, spremnosti, informacija, podrške institucije da govorim o nečemu, i možda na kraju krajeva i vežbi nekih, da sam išao na neke kurseve gde su me učili kako da govorim, kako da u neplaniranim situacijama reagujem na provokaciju, na ovo, na ono, na teška pitanja, na individualne priče, individualne sudbine svakog od učenika, jer mi ovdje imamo zakon velikih brojki. Znači, verovatnoća će se proklizavanje desiti u jednoj školi, je ogromno, i to ne na jednom mestu i ne u jednoj situaciji. Dakle, a onda na nivou cele države, Bože sačuvaj. Dakle, pa onda imamo učenike kojima se ne ide u školu, kojima se ne uči, kojima škola samo neka prepreka, neka muka koju moraju da prežive da bi počeli sa životom, pa onda imamo roditelje koji žive u okolnostima u kojima žive, koji svakako za svoju decu žele najbolje. Niko ne sumnja da roditelj želi najbolje za svoje dete, ali u kojim okolnostima oni žive, koji su njihove, kada sve to uzmemo u obzir,
ja ne znam u kom trenutku mi treba da počnemo govorimo o učenju nastavnih predmeta. Mislim, ja imam utisak, sad ću možda ovo, samo naglas razmišljam, nemojte da uzimate za ozbiljno, možda sam potpuno pogrešio, ali imam utisak kao da nastava kakva jeste treba prestane postoji do daljnjeg, da mi izbrišemo sve ocene, sve predmete, sve sve, da prosto sednemo i da počnemo da osmišljavamo iz početka šta je škola uopšte. To je... Šta je njeno mesto u društvu danas, kako treba da izgleda i da postavimo neke temelje da se deca prvo osjećaju sigurno, da se budu prihvaćena, da bez obzira ako dolaze iz nekih socioekonomskih uslova koji su sa margine, strašne margine, što je meni lično poznato, ja se nikad nisam osjećao sigurno u školi, ja se nikad nisam osjećao prihvaćeno u školi, ja se nikad nisam osjećao kad se pakujem ujutru, stavljam ranac i krećem, da idem na neko mesto da će mi biti dobro. To prosto nikad nije bio slučaj, ono, osim ukoliko, ne znam, prvi čas nije fizičko. Eto, znaš, mislim, razumiješ, pozvao na tim banalna stvar. I onda se vraćam na ovo što ste pominjali, dakle, gde je recimo rečeno da je balast odgovornosti prekinute nastave svaljen na nastavnike. Tako je. I onda se postavlja pitanje, ok, kako bi trebalo da izgleda zapravo ko po koracima rad da taj balast odgovornosti koji svaljena na nastavnike se ne svalja njih, ali šta bi, kako bi trebalo da izgleda proces u kojem bi onda se ta prekinuta nastava neki adekvatan način nastavila u ovoj ili idućoj školskoj godini. I ovaj, i druga stvar koju sam vidio da kaže, ovo recimo bili su primjeri nastavnika hemije koji ne znam kako bi učionici recimo radio sa decom, možda ne mora komunicirati te stvari, ali da li bi možda trebalo postoji nekakav krovni neka krovna ideja, nekakva krovna stvar oko koje se razumeju svi pojedinačni nastavnici i onda da, u jednom danu imamo različite pojedinačne časove ovoga ili onoga, ali svi oni tematski se uzajamno povezuju, tako da možda će na ovom času dobiti novo, na ovom nešto drugo, na ovom nešto treće, ali u celini će to biti organski povezano i imaće vezu jedno sa drugima, da neće biti odvojene nezavisne celine svaka za sebe. To sad si ti postavio mnogo teških pitanja. ali na svu sreću, na sva ta pitanja postoje odgovori. Da. I to naravno zna i Aleksandar i Vesna. Prva stvar koja je jako dobra, tvoj zaključak da bi možda trebala zaustaviti škole na neko vreme dok se dogovorimo na što bi škole zaista trebalo da liče, je logičan zaključak. Samo što tako društvo ne radi. Nema nultog časa u društvu i to je dobra stvar, a ne loša. Dakle, škole jesu tako kakve jesu, onako kako smo ih mi manje više verno opisali, ali zbog toga ne možemo da ih zatvorimo i da napravimo jednu pauzu, zato što naprosto društvo tako ne funkcioniše. I to je dobra stvar. To je dobra stvar. To nije loše, to je dobro. Dobro je da nam niko ne daje mogućnost da zatvorimo škole. To je dobra stvar. Škole treba da postoje, čak i ovakve kakve jesu, jer dok god postoje, postoji nada da možemo da uradimo nešto njima. Kad bismo ih jedno zatvorili, pitanje je gde bismo dalje stigli. Dakle, prosto ne moramo da razmišljamo u tom smeru. Da, druga stvar, ti kažeš ko je odgovoran i kako da se taj balast skine za odgovornost ili za to što nije pređeno celog rada. Pa nije pitanje u tome ko je odgovoran i da li je taj teret tu ili nije tu. Pitanje je ko je odredio da baš to bude gradivo i zašto baš toliko. Dakle, nije problem u tome ko će to da nadoknadi. Problem je ko je to uopšte propisao, jer taj koji je propisao može to mirno i da obriše. Dakle, gradivo to ja ne znam, poslednjih ne znam koliko decenija postoji svest o tome da je gradivo preopširno i da može bez problema da se smanji, a da to ne, da kvalitet obrazovanja da zbog toga ne trpi ni najmanje. Na kraju kraja mi smo imali čitav niz primjera. Od 99. kada je prekinuta školska godina, a onda bio dozvoljen upis na fakultete bez prijemnih i bez svega drugog, nije se srušio svet. Ni zato što nije pređeno gradivo do kraja, ni zato što su za Boga deca primljena na fakultete bez prijemnih ispita, sve je nastavilo da funkcioniše manje više kao da je sve bilo u redu. Za vreme COVID-a isto tako. Svi znamo da nije pređeno gradivo, svi znamo da te ocene ne odgovaraju, mislim, da ne pričamo sad o ocenama i da li one bilo čemu treba da odgovaraju, ali svi znamo da je to urađeno tako kako je urađeno, da je napravljen čitav niz propusta, da ocene ne predstavljaju vernu sliku onoga što se zaista radilo, jer se nešto srušilo. Nije. Dakle, zašto se i dalje tako slepo insistira na tim gradivima i da mora sve da se pređe, ako nam iskustvo govori da to nije najvažnija stvar. Dakle, nije stvar o tome da li nastavnici mogu da nose taj teret, nego je stvar do onoga kojim nameće taj teret da jednom shvati da to nije nužno, da to nije neophodno, da može i bez toga.
još jedno pitanje se postavlja. I bilo je to... Bilo je da li, e da, to, kako bih rekao, to je pitanje za milion dolara. Da li mi možemo naše škole da ustrojimo tako da se nastavnici iz različitih predmeta preklapaju i da zapravo zajedno radi da prelaze određenu gradiju. Aleksandar, ja sam eto, imao priliku da ga slušam kada je o tome govorio, on zna kako se to rešava i onda on, to nije nastava po predmetima, nego po temama. A onda se ljudi koji se svojim znanjem su kompetentni da govore o tim temama, dovode zajedno pred decu i onda oni zajedno s decom razlažu te teme na pojedinačne oblasti i uče ih kako se znanje iz pojedinih oblasti koristi da se reši jedan problem. Ne postoji problem u društvu, pa ni u prirodi, koji odgovara jednoj disciplini. Ti da bi rešio bilo koji problem, ti moraš da imaš više znanja iz raznih disciplina. I ti zapravo, i nije tvoja ideja čak ni da naučiš, naša škola, ali to sad ulazimo na jedno, to kako bih rekao, to je 10. korak koji treba rešavati. Naša škola počiva na tome da postoje neka znanja koja su neophodna i koja deca moraju da savladaju, jer bez tih znanja za Boga ne mogu da izađu u svet. Vesna je apsolutno pravo. Sve što bi naša deca trebalo da nauči u školi, to je da ne znaju dovoljno. I ako s tim znanjem, da ne znaju dovoljno, izađu u svet, to je mnogo više nego ono znanje koje su zaista dobili. Jer tebi zapravo znanje stoji na dohvat ruke. I ako decu nešto treba da nauči u školi, to je odakle da uzmu znanje koje im je potrebno da reše određeni problem. A onda zapravo treba da ih učiš da identifikuju problem i da umiju da ga razlože na pojedine oblasti iz kojih će onda tražiti znanja na određenim mestima. To škola treba da ih nauči. I mislim da Aleksandar je to, ja sam ga baš slušao kad je o tome pričao sa mladim ljudima, on zna kako se to radi u nekim školama negde drugde, se upravo tako i radi. Dobro, mi smo to i predlagali recimo za vreme pandemije posle one prve godine, mi smo rekli treba u suštini virus kao tema i pandemija da budu glavna tema recimo za učenje raznih predmeta. Jer ti, na primjer, možeš na biologiji, znači deca žive, dešava se neka pandemija. I sad ti dođeš kao dete u školu i niko ne pominje ni virus, ni pandemiju. Zašto? Zato što to nije po rasporedu časova. Da. A za ne je bilo najprirodnije da u tom trenutku biolog kaže dobro da vidimo šta su to virusi, kakvi virusi postoje. Sjećate se koliko je bilo rasprave, kako se prenosi ovaj virus, pa ako se prenosi na jedan način, onda je to jedna vrsta zaštite, ako se prenosi na drugi način, onda druga vrsta zaštite. Kakav je to organizam, taj virus? Šta su ti virusi? Znači, par excellence smo imali, život nam je nametao jednu temu. Da. Onda istoričar može, jer ovo nije prva pandemija, da. Istoričar može da krene unazad, španska groznica, šta god. Znači, šta je, kad su se pojavljivali onda, šta je bila posljedica toga? Šta su bile neke društvene, svetske posljedice zbog toga što smo imali neku svetsku pandemiju i tako. Znači, to je, istoričar može sjajno da se nadoveže na to. Geograf može da uzme lepo mapu sveta i da, na primjer, uzme, evo, odakle je počeo taj virus, kako se širio, imamo na internetu fenomenalne mape dinamike koje simuliraju kako je ovaj virus krenuo sa jednog mesta, pa se onda širio. Dakle, vi sada kao učenik, znači, ne učite sada u Aziji postoje ove zemlje, glavni grad je to i to i tako dalje. Ti ćeš to naučiti. Opet ćeš steći sliku sveta i nekih zemalja tako što pratiš kako taj virus ide. Dakle, svaki predmet, da ne pominjem hemiju, znači može recimo da Domestos ne leči virus, kao što je Trump recimo ovaj predlagao. Dakle, možeš vrlo jednostavno da uključiš i, na primjer, pazite, takva škola, kad bi ti kao dete došao ubijen u pojam, što ti kažeš ništa ne očekuješ baš da se tu desi i sad uđeš u učionicu. Da, loše, da. I sad uđeš u učionicu i taj nastavnik sad počne s tobom da radi nešto sa čim ti možeš da se povežeš. To bi već promenilo i atmosferu tako i tako. Znači, tako nekada, je. Kad pričamo o atmosferi, nekada atmosfera se ne menja tako što kažemo, na primjer, sad, evo, mi smo neki bračni par i sad loša nam. I sad dođe neko i kaže, pa treba da imate bolje odnose. Pa dobro, da, kao, okej, ja se okrenem sad svoje partnerke ili partneru. Pa dobro, ajmo da imamo bolje odnose. Pa da, da. I sad kao, a šta znači bolje? Pa evo recimo kažemo jedno drugom, kao, volim te, draga. I sad ti kao, tri sata prošlo, kao kolejko, ono kao prošlo tri sata, draga, volim te, kao, i ja tebe, kao, to bi se delovalo kontraproduktivno. Dakle, nekada se dobra atmosfera stvara ne tako što radiš direktno atmosferi, nego tako što u stvari demonstriraš da si osetljiv na onog drugog,
da ga tretiraš kao ljudsko biće. To je ono što smo mi u stvari nekada, barem u toj romantičnoj verziji nekih starih škola, se uvek prepričava kako nastavnik zna sve o porodičnim prilikama svoje dece, kako nije tu samo neko ko predaje nešto. Znači, to je taj ljudski odnos je se izgubio i mi prvo moramo u tom smislu da oživimo ove škole. I ja se slažem s Dejanom, nema ni potrebe da škola prestane da funkcioniš. Mi samo treba smanjimo ovaj deo koji je sada hipertrofiran, a to je činjenice, predavanje, ponavljanje, ocenjivanje. Ali mi smo i završili u tom hipertrofiranom sistemu jer je on najlakši svima za foliranje obrazovanja. I za kontrolu. I za upravljanje sistemom. Jer da. Ja kao nastavnik, ako neću da uđem u odnos sa svojim učenicima, najsigurnija zona mi je uđem, stavim dnevnik na sto i sad ako je predavanje, ispredajem, ako je ponavljanje, ponavljamo, ako je ocenjivanje, pitam, upišem ocenu. I učenicima je najlakše da u takvim uslovima foliraju obrazovanje, jer i oni vrlo dobro čitaju situaciju i kažu dobro, znači sad predavanje, ok, razmišljam o nečem desetom, pa ću to sutra da uzmem da nešto malo naučim, da znam za čas ocenjivanja. Dakle, mi smo hipertrofirali zato što ceo taj sistem pokušava da opstane i zato što je ceo sistem obesmišljen, svako se snalazi na svoj način. I mi sad, u stvari, ovo što si ti rekao na početku, mi u stvari imamo jedan ogroman zadatak, to je da osmislimo ponovo obrazovanje u ovom društvu. Šta to znači uopšte? Šta mi hoćemo od škola? Šta hoćemo od toga što nam deca idu u škole? A onda se pojavljuje ovo pitanje koje je Vesna rekla. A šta mi hoćemo u stvari od društva? Jer ja mislim da nam uopšte nije problem škola. Nama je problem što mi u stvari ne pričamo o tome kako mi društvo hoćemo. Jer ako mi stavimo ovo društvo na, mislim, ako je ovako društvo, znači, bez međusobnog poštovanja, sa gomilom nasilja, znači, sa svim negativnim pojavama, a mi sad kažemo, hoćemo da se deca u školi pripreme za život u nekom uređenom i pristojnom društvu, nema šanse da funkcioniše, već to dete kad dođe prvog dana, ok, sve će biti super na časovima i u školi, ali to dete zna da je izvan te škole neki drugi život. I onda će to delovati smešno i neće imati nikakvog efekta. Da, škola mi imamo još veći stvarnosti uopšte. Da, ako smo mislili da nam je užasno težak problem u obrazovanju, mi imamo još teži problem, a to je što nam je društvo u rasulu. I ovo što se dešava u školi, jednim delom je generisano unutar škole, unutar obrazovnog sistema, jer su programi takvi, zato što se tako radi, ali dobar deo tog problema služi tome da mi u stvari nemamo odgovor na pitanje šta hoćemo od obrazovanja. A sad, koliko je to važno? Da samo kažem, ovakvo obrazovanje, znači mi ćemo verovatno ovde u velikim sredinama, ljudi koji su obrazovani, mi ćemo nadoknaditi to što deca nadobiju u školi kroz porodicu. Ali mnoge porodice u Srbiji nemaju mogućnost da svoju decu pripreme za život bez škole. Zato škola i postoji, što je ona u stvari ta društvena institucija koja obezbeđuje da svako dete, bez obzira sada da li se rodilo u ovoj porodici, onoj porodici, u ovom delu neke države ili u nekom drugom delu države, da svakom detetu koliko je moguće neku pristojnu šansu da nakon škole može da traga za onom srećom u svom životu. Ako odustanemo, ova škola koja je nefunkcionalna, koja je u stvari fasadna, ona ugrožava direktno, znači 70%, ja sada odokativno to kažem, ali 70% dece u ovoj državi, ona im praktično oduzima neku pristojnu šansu. Znači, ne dobijaju to kroz svoje mesto gde žive, ne mogu da dobiju to kroz svoju porodicu, ne zato što roditelji neće, nego zato što jednostavno tako žive. I oduzima im šansu da to steknu kroz obrazovanje. I mi onda stvaramo društvo, tih 70% dece, kako oni doživljavaju naše društvo? Kako ti sada kažeš, ok, to je društvo za koje se vredim? Ne, to je meni neprijatelj. Tako je. I onda mi imamo u stvari jednu otuđenu zajednicu, mi imamo državu na papiru, ali mi nemamo koliko ljudi u stvari ovde se identifikuje s ovim društvom i smatra da ovo društvo dobro mesto za život. Vrlo malo. Vrlo malo. Čak i oni koji su jako dobro stojeći i oni ne računaju na ovo društvo. Oni kažu, pa dobro, imam dovoljno para, postaću dete u privatnu školu, lečit ću se u privatnoj ustanovi. Znači, oni su odustali, oni će svoj problem rešiti tako što će više trošiti svojih para na sve te funkcije. Mm.
I u suštini mi sada imamo, zato je problem kada zapustite neki sektor. On, problem ne ostaje isti, on postaje sve gori i sve teži. I mi smo sada u takvoj situaciji, ali bolje nam je da počnemo da se hvatamo u koštac danas, nego za još godinu ili za pet ili za deset, jer će problemi biti sve veći i veći. Da, mislim, sve vreme dok govoriš, meni je stalno, dve stvari su mi u glavi. Jedna je koliko mi je fascinantna ova tema tematske nastave, zato što mi se čini da se na taj način stvara simbiotički efekat koji nijedan od predmeta nema za sebe, samostalno, a da je zapravo ukupan efekat jedna stvar koja čini mi se da je ključna za prihvatanje, da je mesto gde se obrazuješ dobro mesto, a to je da shvataš da znanje ima vrednost. Da, znači da postaje prizma kroz koju prelamaš stvarnost i da se kauzaliteti povezuju i prosto ti život ima više smisla. I onda si stabilnija osoba, a znanje je upravo to, s jedne strane. A s druge strane, kada govorimo, slušam probleme koje pominjete i nekako, kao kada bih krenuo se hvataš u koštac s tim problemima, zašto bi se prvo uhvatio? Znaš, i postoji problem, zašto bi se prvo uhvatio? Šta bi bila ulazna tačka gde bi se odmotavalo klupko, jer ovako deluje kao da smo prešli tačku bez povratka, da je stvar potpuno urušena i da, ono, ili, znaš, da ne znam, ono, samo krpimo, nemoj šanse ništa da uradimo. Ja bih krenuo od onoga što smernice kažu. Razgovor. Razgovor, da. Ne, ali, i zato ja nekad imam paradoksalni predlog da dve godine, ne da stanu u školu, nego da dve godine, znači, nema reforme. Nema nikakva promjena programa, nikakve obuke za nastavnike, bla, bla, bla. Ne, nego da razgovaram u stvari dve godine o tome kako mi obrazovanje hoćemo. I to nastavnici, učenici, stručnjaci iz obrazovanja, ljudi iz ministarstva, ima tamo, evo, ko što kaže Dejan. Ali koliko očigledno tih ljudi? Ja mislim, mi treba prvo pošljemo sve na terapiju neku, pa, ono, pet godina, znaš. Mislim da Vesna ima odgovor, ali evo ja ću sad vrlo... Ovo što ste rekli da se škole zatvore, naravno ne formalno, ali bila je prilika da se restartuje celo društvo, recimo u onom trenutku nakon tog 6. juna, deca nisu bila u obavezi da dolaze u školu, imala su priliku kao neka konsultativna nastava i slično. Nastavnici su tada bili u većoj meri u mogućnosti da komuniciraju sa i školskim upravama i ministarstvom, pa i sa vladom ako treba, da vidimo šta nam je to činiti da nas leto koje je u tom trenutku bilo pred nama nekako ne dovede na tačku verovanja da će problemi sami od sebe da se reše i da ćemo se probuditi 1. septembra kao eto oporavljeni, izlečeni i sposobni da krenemo dalje. To se nažalost nije dogodilo i nije se dogodilo... Evo, bojim se sa ovim smernicama ni to da ono što su i bili primjeri dobre prakse, da se prepozna i da se kaže, dobro, oni nastavnici koji mogu tu bolje da se snađu, nemojte se kruto držati svega toga. Evo, verujte, iz ličnog primjera mogu da vam kažem, meni je bio izazov da spojim predmet koji ja držim, srpski jezik i književnost, sa matematikom. Jer mi se činilo da to u srednjoj školi deluje kao vrlo izazovan nekakav model. I došla sam sa svojim koleginicama matematičarkama na ideju da se okrenemo pojmu lepote u renesansnoj književnosti, uopšte kulturi, šta je to bilo lepo, ne znam, i u poeziji, ali i u odevanju, u friziranju, mislim, koje su frizure bile tada percipirane kao lepe, šta je bilo lepo u kulinarstvu. To je meni bilo uzbudljivo da tragam koji su recepti tada recimo bili u Evropi zanimljivi, a oni su, dakle matematičari, tragali za konceptom lepote u onom zlatnom presiku. Pa onda u slikarstvu, jel, zašto su neki portreti ili predstava nekih objekata, zašto su u vezi sa tim konceptom zlatnog preseka koji je matematički moguće izraziti. I to je nešto što kad vi imate podsticaj, kad vi imate u toj maloj zajednici koja se zove neka tamo nebitna škola, kad imate saradnju, vama nije čak ni neophodno da vam sad neko kaže dobit ćete 3% veću, nije to, to vas ne može da motiviš ako vi to ne biste. Ali ta energija nije neiscrpna. I vi kada ne dobijete povratnu informaciju, ok, radite, možda ćete lutati sa prvom generacijom, možda će to biti malo traljavo, možda nemate ni sve što vam treba, ali radite na tome, povezujte na izgled neverovatne stvari, dajte đacima predlog da oni možda nešto smisle, to je zamrlo. I onda kada vi vidite
kako nam sada izgleda recimo nastavnički kadar i kakav će još i biti. I onda kažete, da li je ovo preambiciozno? Mm. Da mi sad to tražimo? Jer evo, tri su ključna razloga iz kojih vi možete biti privučeni da se bavite nekim zanimanjem. Dakle, da i kažete, ja to volim. Mislim, a šta je u osnovi te ljubavi? Ja sam ono kao amater koji se, ali ja tako to razumem. Znači, ili da imate nekakav društveni uticaj koji je vama važan, da činite nešto što je u vašem sistemu dobro. Sad, različite stvari, jel, za ljude koji se, pretpostavljam, bave kriminalom, njima je dobro ono što je utilitarno, jel, to je njima dobro, oni možda imaju uticaj koji ne bismo delili u vrednostnom smislu vi i ja na drugoj strani. Dakle, da imate društveni uticaj, da imate nekakvu moć. Neko voli političku moć, neko voli moć druge vrste, jel? Ili da, recimo, imate materijalno nekakvu satisfakciju, kao što mene ovo privlači, zato što je to korisno, mogu da se obogatim, mogu da prosto svoj život pomerim iz pozicije u kojoj trenutno živim. Ali vi kao nastavnik dobijete povratnu informaciju društva koje neće da sedne s vama, dakle, ni predsednik države. Zašto ja sad to apostrofiram? Zato što sam sigurna da ideja ukidanja škole 6. juna dolazi upravo od te najmoćnije figure. Ni ljudi iz vlade, ni iz ministarstva. Njih to ne zanima. Vi nemate nikakav ugled i to je sad pitanje urušavanja. Što bi mlad čovek došao kad zna da realno njegova moć je smešna? Nema je. Ugled je potpuno, znači ono, marginalizovan, a to ne samo da neće da se obogati, da mu materijalna komponenta bude bitna, nego, znate, on sa 74.000 dinara, kolika mu je početnička plan, pa koji on plan u životu treba da ima? Šta on treba još da čini da bi sebe održao na poziciji nastavnika? Zato imamo pitanje hoće li penzioneri, pa sad ne znam, možda i ljudi koji nemaju drugi stepen studija u vezi sa tom strukom. To su sad sve nekakvi pokušaj da se zakrpi i da se ne vidi onoliko strašno, što bi rekao Zmaj Jovanović, jel ono, polovično znanje, to ti je odelo, uzano i tesno, pa ko se u njemu još razmeće besno, pući se i širi, podere ga brzo, pa golota viri. Dakle, sad ako nastavimo da pričamo o tome, ta golota će još više da se vidi. I zato ministarstvo neki, mi ćemo dati stipendije, vi imate ono jedan na fizici, troje zalutalih na matematiku, ono na srpskom, ono ne znam da li ima ih 30. Hoću da kažem, nema tu izgleda da će u budućnosti biti bolje. A zašto neće biti bolje? Pa zato što vi kao nastavnik i da ste najbolji učitelj u Srbiji, ali dokazano, ne partijski poslušnik koji je došao tu nekim, nego da stvarno budete objektivno najbolji što možete da budete u toj sredini. Vi manje vredite od najgoreg ministra, njegovog savjetnika, pomoćnika. Vi društvu ne vredite toliko. I sve dotle dok društvo ne bude iskreno verovalo da nam je obrazovanje važno, pa neće ići tamo najbolji, neće ići oni najmotivisaniji, izgubit će i nas već vremešne nastavnike u smislu motivacionom, jer malo treba nastavnik koji kaže što meni ovo treba? Što bi ja to radio? Mislim, na kraju lakše mi je, jel, da skliznem u neku vrstu letargije i da kažem, ma, zvoniće pre ili kasnije. A to sve nas zajedno, jel... Sad si nastavnici pitaju kao nekad učenici koliko do kraja časa. Da, jeste. Ima, postoje si pitanje koje naravno ključno. Dakle, odakle krenuti kada problemi naviru sa svih strana. Ali nastavnici imaju odgovor na to pitanje. Ja mislim da Vesna sada priča ovako kako priča zato što zapravo vidi kako je njima zaista. Ali sam siguran, dakle, dajem ruku za to. Kad uđe odeljenje, ona vidi tu konkretnu decu u tom odeljenju. I ona u tom trenutku kad je ušla odeljenje, ona kaže šta ja dobro mogu da uradim za ovu decu. I to je to. Odatle kreneš. Odatle kreneš. Dakle, sistem je na jednom nivou i mi moramo da pritiskamo da se to promeni, ali na kraju dana ostaje taj nastavnik u toj učionici sa tom decom. To je neki konkretni nastavnik i neka konkretna deca. Ja sam siguran da najveći broj nastavnika u našim školama želi dobro toj deci sa kojom se našao u toj učionici i u tom trenutku on kreće od toga. Šta za ovih 45 minuta mogu da učinim dobro za ovu decu? I odatle se kreće.
i zato naš sistem još uvijek postoji i zato naše škole i dalje su najbolji ili među najboljim delovima ovog društva. I zato one sporije propadaju od mnogih drugih segmenata ovog društva. Zato što je to jedna vrlo konkretna situacija i ti ljudi koji se nađu u toj situaciji na kraju se zaista vode tom idejom da moraju nešto dobro da urade za tu decu. I onda onoliko koliko mogu i koliko prostora imaju, oni to dobro rade. Ali dobro, ali rekao bih da se one održavaju isto zbog toga što je to jako veliki glomazan sistem koji je po prirodi inertan. To, ali lako bi ti mogao to da razbucaš sve, da povučeš novac i da se to raspadne i sve. Prosto ima to... Recimo da to ovo što si ti rekao, mislim da treba krenuti od toga što je i najteže, to je obnoviti neki ljudski odnos u učionici. I evo recimo jedan predlog može biti da mi ostaje, ja to zovem prazni časovi, znači časovi koji nemaju svoju programsku jedinicu. Znači to je čas gde treba nastavnik i učenici da priča o čemu god ih zanima. Jer kad pričate vi sa učenicima i kad vam oni pričaju, kad im zasijaju oči kad pričaju o nekom nastavniku, šta je ta priča? Recimo, jedna priča je bila da je učenik otišao u bioskop i video svog nastavnika u bioskopu. I on je bio, kaže, znači, taj čovjek došao gleda isti film kao ja. On je odmah video tog nastavnika kao ljudsko biće, koji ima neke interesovanja. Nije onaj koji dođe samo, održi čas i ode. Do tada da ga je tako video. Od jedan put videvši tog nastavnika izvan škole, u bioskopu, on je shvatio da je to neko ljudsko biće koji ima neka svoje interesovanja i ta interesovanja korespondiraju sa interesovanjima tog učenika. Dakle, ti prazni časovi deluju zastrašujuće. Rekli smo, nije lako sad uđeti u učionicu, nemate. Lako je da imaš ti jedinicu i ispričaš. Ali ja sada treba sa učenicima da pričam. Ali nije to ni tako teško. Možemo pričati o tome zašto ja volim, na primjer, književnu, zašto sam upisao neki fakultet, zašto, šta mene zanima, na primjer, u toj mojoj disciplini. Mogu da pitam učenike isto, jeli, šta njih zanima, šta im interesuje. Možemo pričati o nekim događajima koji su aktualni. Ali bi šta god da radimo, u stvari mi počeli da vidimo jedni druge kao ljude. Znači, mnogi nastavnici onda videli tu svoju decu kao neke ljude koji imaju neke interesovanja, upoznali bi ih, šta ih zanima, šta ih ne zanima. Mislim da treba krenuti od tih malih stvari koje jesu male i deluje kao da se podrazumeva, ali očigledno je da smo u prethodnom periodu nekako uspeli to što se podrazumeva, da nekako to nestane. I sad bi mi, eto, to su neke, znači, naši problemi su na sreću, ali na žalost, užasno bazični. I nama ima još dosta koraka, moramo da napravimo da dođemo do onog nivoa kada će nama trebati veliko tehničko znanje iz obrazovnih nauka, kao što smo pričali, tematska nastava. To je, da. Znači, ima tu znanja koje može, ali da mi dođemo do toj situacije da nam trebaju ta znanja, mi u suštini treba da obnovimo školu kao neko dobro mesto gde neki ljudi sa sreću žive zajedno, imaju neki pozitivan odnos i onda na tome graditi ovaj pedagoški deo. Tako je, jer je velika stvar kad ti znaš da je ta osoba neka koju ti doživljavaš kao drugu osobu, imaš prema njoj neki pozitivan odnos, kad ti ona dođe i priča ti sada o književnosti, o matematici, o fizici. To je potpuno drugačije nego ako dođe neko prema kome ti imaš totalnu distancu i kažeš ajde da odradimo, ti odradi svoje, ja ću svoje, pa dokle stignemo. Dakle, moraš da obnoviš poverenje, to je jedna stvar. Druga stvar, mislim, meni uvek pogodi kad neko kaže da ješ u školu i da nije bio srećan i da ga je to mučilo što ide u školu. I onda zapravo se pitaš, mislim, sad, da je to tema, ja bih te pitao šta bi te činilo srećnim u školi. Kako bi izgledala ta škola u koju bi ti odlazio sreća? Što bi bila neka naknadna pamet i pitanje koliko bi to uopšte bio odgovor koji bi govorio nešto zaista o toj školi u kojoj si išao. Ali otprilike se zna šta decu čini srećnim jeli kada idu u školu. Ja bih mogu odmati. Nije to. Znači, sam ceo život imao da razmišljam o tome. ali ono što znamo sasvim sigurno, da znanje ili gradivo i sve dolazi na neko mnogo niže mesto na toj lestvici. Sve. Ti u školu ideš da bi se družio s drugom decom, da bi upoznao drugu decu, da bi s njima nešto delio i sve. Ja sam išao, mislim, ni to nije relevantno, išao u školu, zašto sam sam srećan u školu, jer sam želao da vidim te svoje drugare. Meni škola bila lepa, jer smo mi u školi igrali. Da, i sad to je to je ovaj, ali to da ideš u školu da si igraš, naravno igrali smo se sa školskim odmorom, sve
čas izdržiš nekako, onda ideš školski odmor, tako, ja, sad ćemo, ne znam šta da radim. Ovaj, ali to se sve kreira. To se sve kreira. Nije tačno da deca u školi se druže za sebe, a kao ono što je toku časa da je to nešto što je kontrolisano se. Naprotiv, ti možeš da kreiraš situacije u kojima su deca upućena jedna na drugu i počinju da se igraju, ali moraš da im ostaviš to vreme. Moraš da im daš to. Tako da mi kad pričamo o školama, pričamo o ocenama, pričamo o gradivu, pričamo o svemu drugom. A ovaj segment škole, gde su deca tamo da se druže, gde su deca tamo da razvijaju ta osjećanje pripadanja, gde su na mestu gde se uspostavljaju nekakva poverenja, to nekako stalno ostaje po strani. E, to mora da se izvuče, to mora da se izvuče u prvi plan. Ali to rešavaju, dobri nastavnici to znaju i oni to rešavaju svako za sebe u onom obimu u kojem je ostavljen prostor za to. I znam, pričao sam sa nastavnicima i znam tačno kako neki od njih to rade. Znam kako Ana nam je na kraju krajeva pričala prošli put, kako ona to radi u učionici. Znam kako nastavnici srpskog jezika i književnosti to rade u svojim učionicama. Dakle, umeju nastavnici to da rade i oni uglavnom prave tu atmosferu gde su deca upućena jedna na drugu i osjećaju se dobro i igraju se sve. Ali zato mi se sviđa ova ideja, izvini, molim te što prekidam, nastavit ćeš o tematskoj, zato što to mogu pojedini nastavnici. Tako je. Ali tako onda je. Ako imaš kolektiv jedan u kome prepoznaš da te pojedine nastavnike, pa to je. A onda se ovi drugi adaptiraju svoj nastav da se nadovezuje na njihovo, a oni da budu lideri i da onda ne moraju nužno, recimo ako taj nesrećni nastavnik hemije za koga smo se uhvatili u ovom razgovoru, ne ume da razgovara sa decom, nečemu, možda ni ne mora, ako to nije veština koju poseduje, ali da se svojim delom, koliko je moguće, doprinese ukupnosti te komunikacije koji će predvoditi ti pojedini nastavnici, koji će opet imati nekakav status. Sad ne znam kako se to reguliše to i da li treba ovo što se reguliše, to je pitanje teško za sebe. Ali negde vidim u toj vrsti zajedništva to je, kao nekakav pomak napred. To je znači taj mikronivo. I to nastavnici rešavaju kako znaju i umeju i mnogi od njih umeju. I to je to. Imaš nešto na makrom nivou što je takođe kontraintuitivno. I čak se ni mi toga ne dodiramo, jer to je kao neka tema koja je suviše banalna i suviše tako nekako prljava da bismo o tome pričali. Mi pričamo o programima, pričamo kako bi škole trebalo da izgledaju, pričamo o ovim smernicama. Gde smernice podbacuju, iz mog ugla, najstrašnije moguće, one ne vode računa o materijalnom statusu nastavnika. Dakle, ti za ovo što si tražio da se radi o smernicama, za to ti trebaju nastavnici koji imaju, da to tako kažem, opuštene glave, koji u školu ulaze i u stanju su da iz svojih glava izbace sve što nose iz svog svakodnevnog života i da u tu školu uđu potpuno rasterećeni. To nije pitanje nekakve posebne veštine, šta ti umeš ili ne umeš da uradiš svojom glavom. To pitanje kvaliteta života koji ti imaš. Taj kvalitet se rešava vrlo jednostavno. Moraju da imaju dovoljno visoke plate da bi mogli da žive koliko toliko udobno, da bi u škole mogli da uđu tako što će biti fokusirani samo na školu i na tu decu. Dakle, ima čitav niz stvari. Znači, pričali smo o tome zašto bi smernice mogle biti dobre. Ali ima čitav niz stvari koje su morale da idu uz te smernice da bi ministarstvo zadobilo poverenje nastavnika. I uprkos tome što su smernice donete, mimo bilo kakvog razgovora, bez toga da su slušali nastavnike se, možda bi to i uspeli, da je uz smernice išlo nekoliko još odluka. Prva odluka bi bila da se zapošljavaju socijalni radnici, psiholozi i pedagozi koji će pomoći nastavnicima da sprovedu te smernice. Druga odluka bi bila da se uz dogovor s nastavnicima smanje školska gradiva, da nastavnici procene na osnovu tih prve dve nedelje ili prvih mjesec dana koliko oni zaista mogu da pređu i da onda to neko primi k znanju i da za toliko smanji gradiva. Treća odluka bi bila povećanje plata. Koliko god to delovalo banalno, koliko god to delovalo bez veze, to je odluka koja bi ulila poverenje nastavnicima, da neko konačno počeo da razmišlja kako bi zaista škole mogle da izgledaju bolje. Bez ovih pratećih odluka, smernice zapravo ostaju u vakumu. I sad jedna stvar spretnosti, veštine, odlučnosti nastavnika, da li će uspeti da ih iskoriste u svom nekakvom razgovoru, ja bih rekao čak i borbi protiv ministarstva. Što je tragedija da ti moraš da se boriš protiv ministarstva, a ne da ga smatraš svojim saveznikom unutar te vlade koji će jeli realizovati tvoje potrebe. Zašto stalno se vraća na to? Ti da bi realizovao ovaj program, promjena programa, tematska nastava, međupredmetna nastava, slobodne, prazni časovi, ti moraš da doneseš ozbiljne odluke na nivou čitavih škola, znači na nivou čitavog sistema. Povećanje plata nije takva odluka. Povećanje plate je jednostavna odluka. Tom jednostavnom odlukom rešavaš čitav niz stvari
ili makar daješ osnovu za čitav niz stvari koje će moći lakše onda da se urade u školi. Da. I meni je potpuno nejasno zašto se, mislim, kao bih rekao, nije mi nejasno, pošto znam s kim imamo posla, ali ti gradiš nacionalne stadione. Potpuno fantastično. Lupaš novac u apsolutne gluposti. A nisi u stanju da podigneš plate ljudima koji rade u školama, makar da ne moraju da misle šta će oni da jedu, šta će biti s njihovom decom. Makar toliko. Šta bi se tom merom, koja je zaista jednostavna, to je jedna administrativna mera. Ona nije, kako bi rekao, ne zahteva nikakve obuke, ne zahteva nikakav rad na program, ništa od svega toga. Tu odeš i potpišeš povećanje plata za toliko i toliko. Pa sedneš sa sindikatima pa se dogovoriš koje bi, ja ne vjerujem da bi sindikati bili bezobrazni i da bi oni sad tražili, ne znam, preko mere. Ja mislim da bi oni rekli, znate šta, mi smo sedeli izračunali, nama je potrebno toliko povećanje da bismo mi bili... Ajde da budemo konkretni. Tu su dva pitanja odmah konkretna, ako najplastičnija. Prvo je, da li postoji taj novac? Ma naravno da postoji. Ne znam. Apsolutno postoji. Stvarno, ja pitam, ne znam. Apsolutno postoji. Mi smo tražili nešto što liči na onaj helikopter money. Mm. Mi smo tražili pravednu preraspodelu u postojećem budžetu. Okay. Tako je. Pa dakle, da. Ajde malo više o tome, pošto ja o tome stvarno ništa ne znam, a verujem ni veliki deo publike ne zna ništa. Dakle, koliki je budžet, koliki bi trebalo da bude i kolika bi konkretno plata trebalo da bude? Vrlo jednostavno. Znači, mi izdvajamo kao društvo za obrazovanje u budžetu manje od 4%. Mm-hmm. Sad to neka bude 3,9, 3,5, 3,6, 3,7. Znači, prosek u Evropskoj uniji je sada skoro dostigao 6%. Dakle, eto, dovoljan je taj podatak da pokaže da mi kao društvo manje vrednujemo obrazovanje nego u drugim zemljama. Duplo, otprilike. A te zemlje imaju mnogo više kapaciteta društvenih da se razvijaju možda i sa nekim malo slabijim obrazovanjem, a mi smo zemlja u nevoljama, nemamo naftu, nemamo prirodne resurse, mi jedino što možemo da imamo to je pametne ljude. Dakle, nama je obrazovanje još važnije. Dakle, to da se povećaju plate nastavnicima, to jeste najveća stavka u trenutnom budžetu, ali kad bi se one i povećale, mi bismo opet verovatno došli do, ne znam, možda 5%. A onda nam još onaj 1% bi trebao da bude onaj dodatak koji sada treba da dovede do transformacije sistema. E sad, šta je tu problem? Vraćamo se opet na taj začarani krug. Ako roditelji ne vide da je škola u kojoj idu njihova deca, da ona zaista daje veće šanse to njihove deci u budućnosti, onda taj roditelj nekako ne vrednuje obrazovanje. Nije mu to nekako na horizontu kad razmišlja o tome za koga će da glasa, šta mu je važno, šta mu nije važno, i to političari jako dobro identifikuju. Kako? Jer, recimo, rade stalno istraživanje javnog mnjenja, pa kada pitate ljude šta je najveći problem u društvu, oni navedu nešto drugo, tamo se pojavi obrazovanje možda sa 2%. I onda onaj političar koji je instrumentalno orijentisan, on kaže, stačke, pa ne vredi se bavim ovim, da se bavim nečim drugim. I onda on reaguje prema korisnicima. Znači, korisnici su rekli, nama to nije važno, prema tome, znači, što bi ja povećavao plate, bolje mi je da smanjim izdatke za obrazovanje, a povećat ću izdatke za nešto drugo. Drugi element je korupcija. Znači, sada je procenjeno da tokom jedne godine, znači, jedna međunarodna organizacija napravila procenu da tokom jedne godine se izgubi milijarda u društvu na korupciju. Milijarda? Milijarda evra. Evra. Znači, da se izgubi na korupciji, znači to na korupciji koja je povezana s državom. Budžet obrazovanja je nešto oko 2 milijarde, možda malo više. Znači, pogledajte, samo ako uzmemo jedan deo, onaj koji odlazi na korupciju i prebacimo na obrazovanje, dakle, možda čak ne moramo ni da smanjujemo na ovim drugim sektorima. Da. Dakle, nije to nerešivo. Ne moramo ni da povećavamo budžet uopšte. Da, ja mislim da nikada, da vrlo retko je problem samo u parama. Da, dakle, su pare obično neka izmaglica koju mi hvatamo, pa onda počnemo da diskutujemo o nečemu. Nije problem u toliko u parama, nego je problem u tome, znači, da li mi kao društvo zaista mislimo da nam je to obrazovanje važno, i ako nam je važno, onda da kažemo hoćemo tu da uložimo. Pogledajte, nauka, kultura, obrazovanje, sve je podcenjeno. Mi u svim tim sektorima odvajamo mnogo manje nego druge zemlje.
Što znači da smo mi svi zajedno, možda to i ne znajući, rekli da mi hoćemo život u kome to nisu bitne stvari, u kojima nije bitno obrazovanje, nije bitno kultura, nije bitno umetnost, znači nama je bitno nešto drugo. I mi praktično jesmo deo problema. Znači, mi svi sad ovde pričamo kao da problem postoji izvan nas, ali ja mislim da smo i mi kao građani, kao članovi ovog društva takođe deo problema, možda mi nismo glavni generatori tog problema, ali doprinosimo time što na neki način prihvatamo ovo postojeće stanje i što na neki način i mi prihvatimo da to, eto što je moj dete otišao u školu i vratilo se, reklo da mu je škola smor, ja nekako to nisam ni reagovao. Ali pogledajte kako izgleda iz perspektive kažeš, tog deteta. Znači, ja ga ujutru ispratim i znam da on odlazi na mesto gde neće provesti dobro vreme i kažem mu, lepo se provedi u školi. Dobro, moću. I od. I kad se vrati, znači, kaže mi da je smor i ja preko toga pređem. I onda i to dete kaže, pa onda ova škola nije bitna. Ako nije bitna škola, onda nije bitan ni ovaj moj nastavnik koji je tamo u toj školi. I onda dece isto traže neke druge orijentire u životu i drugo usmerenje u životu. Dakle, mi smo... Ne možete vi 20, pogledajte ovu sobu, sad 20 godina da mi ovde radimo i razmeštamo stvari kako nam se ćefnu u svakom trenutku, a nikada ništa ne sredimo. Za 20 godina bi ovo bio jedan haos. I to je teško rešiti. Ali ako se ne uhvatiš posle 20 godina, bit će ti još teže kasnije. Znači, 25 neće biti bolje. Zapustili smo, 20 godina smo zapustili, ok, sad da ne što se kaže, da ne pričamo o prosutom mleku, ali ajde sad, barem kad nam se ovo desilo, daj da podvučemo crtu i da počnemo polako da radimo. Znači, ne može biti za godinu dana, ne može biti za nedelju dana rešenje. Ne može za 20 godina da zanemaruješ, a da rešiš za nedelju dana. Da, ali tu dolazimo do ove... Mislim da je važno da nam Vesna kaže tu priču o platama, kako idu ti razgovori, sve. To je posao sindikata između ostalog. Da, pa ja bih sad koristila onaj model razmišljanja kao što ga imaju matematičari. Novac je potreban, ali ne dovoljan uslov da bi nešto krenulo nabolje. Dakle, niko nema nikakvu ideju da sad treba i da može da se obogati radići ovaj posao, ali zapravo nije ni u redu da ne može da dočeka, mislim, ono sledeći deo plate bez nekakvog minusa, bez večitog duga bankama ili da bude podsmešljivo odbijen ako mu eventualno padne na pamet da zatraži neki kredit. Problem je u tome što i onda kada dobro radite i kada dobijate povratnu informaciju recimo od direktora škole gde radite, vi u takvom maćehinskom sistemu obrazovni budete kažnjeni. Jer je to društvo u kojem su potrebne kobre, specijalci i tako dalje, ne treba nastavnik, to je jasna stvar. I vi recimo kada cele godine ste vodili, to moj primjer, ne može niko da mi kaže, sad je to izmišljeno, jel? Vodite dramsku sekciju. To čak nije tematski, to je timski rad. Vi probajte da spojite učenike drugog i četvrtog razreda, pa negde vam dođu i neki trećaci iz suprotne smene, pa radite na nekim predstavama, na nekakvim modelima dramskim, ovakvim, onakvim, na recitom, gde sada će svi oni da imaju taj duh zajedništva, pa ako osetite da tamo ide nekakva komunikacija koja vam nije naročito mila, pa vi tu se umešate, pa im date zaduženja da oni recimo... Ja radim tako da dam neki tekst i kažem vi udenite, ima vas više nego uloga, oni sada postaju i kreativni. Ne bude uvek to kvalitativno, jel, ali mi radimo na tome i njima je to beskrajno uzbudljivo, zanimljivo i tako dalje. I sad direktor vas nagradi jer novaca nema, tako što će vam dati 4 dana godišnjeg odmora više. I onda vi doživite pad u realnost jer za taj mesec jul, apropo onoga šta je sad ključno kod nastavnika, oni ne radi ništa. 3 meseca na godišnjem odmoru. Znači, to je jedna percepcija u stvarnosti koja veze sa istinom nema. Jer vi idete na godišnji odmor tako što dobijete mogućnost jedino kada su đaci na raspustu, vi morate idete kad je sezona na vrhuncu i cena i tako dalje, dobijete rešenje gde je po zakonu radu 20 dana, minimalno i onda vam se dodaje za godine staža, za eventualno ove doprinose, tako da vam dođe da kažete direktoru nemoj više da me nagrađuješ jer me nagrđuješ. A svaki dan godišnjeg odmora vam se obračunava vrlo nepovoljno jer se uzme 12 poslednjih meseci
prosek, pa se radni sati, na primjer u mesecu julu, koji za nesreću ima manje nego u mesecu junu, obračunavaju tako što svaki vredi prosečno koliko poslednjih 12 meseci. Znači vi ste, ja sam 9.500 dobila manje u odnosu na junsku platu. A ne možete da kažete ja ne bih na godišnji odmor, ja bih dolazila u školu jer mislim direktor mora da vas pošalje po zakonu. Ova priča vam je zapravo priča o apsurdu, da vi budete kažnjeni i to je taj maćehinski odnos države, jer ako ste u državnim organima, za vas ne važe ista pravila obračunavanja plate. Vama tamo postoji, nemate regres, jel, kao ni mi, ali imate naknadu za korišćenje godišnjeg odmora, što lepo zvuči, a u praksi podrazumeva da će vaši sati tokom tog odsustva, jel, na godišnjem odmoru kad ste, biti obračunati finansijski kao da ste radili. Pa neće to biti za državu ne znam koliki trošak, dakle ne bih dobila 9.500 manje, ne bih dobila ni regres, ali bih dobila u rangu nešto manje nego u junu jer je manji broj radnih sati, ali bih dobila povratnu informaciju. Neko taj moj rad u dramskoj sekciji, jer se to inače ne plaća, ne plaća vam se ni mentorski rad, mislim ja sam otprilike ono enciklopedija šta se sve ne plaća, ali nebitno. Ali ćete dobiti povratnu informaciju da kada na tom godišnjem odmoru ili ne znam početkom avgusta kad vam stigne onaj prvi deo da ne doživite kulturni šok i da ne kažete, to sam skoro čula pa mi je bilo onako tragikomično, za ovoliko umanjenje bar da sam ono rekla šta mi je na duši pa da me kazni direktor 20%, pa da bar znamo, jel, koštalo je, ali sad mi bar nekako mirnije. To su vam neki model i onda šta doživite? Da vam predsednik u junu mesecu kaže prosvetni radnici će u to prvo nije tačno u septembru, jer septembarska plata vam dolazi u oktobru, dobiti 5.5% veću platu. A vi ste kažnjeni 12, 15, dakle vi ste već, vama treba, ako je to negde oko 4.500%, vi treba dobijete dva takva povećanja i opet je to manje nego što su vam oduzeli kada ste bili na godišnjem odmoru. Pa čekajte, koja je to matematika? I tu dolazimo sada do veze sa motivom koji ste vi pomenuli, da vi pričate đacima da je super što hoće da dođe u dramsku sekciju, da je ta, bar kod mene, forma slobodna, da tu sad nema neke stroge evidencije, da oni ne dožive kao podobavezno i kao neopravdani izostanak, da mogu da daju, da delegiraju svoje teme, predloge za ne znam koje drame, da mi napravimo dramski tekst i od proznog, zašto da ne, od neke pesme, da se igramo, da negde nastupamo i tako dalje, a onda vide tog istog nastavnika, kako bih vam rekla, onako to nisu stvari koje se kriju. Oni vide da su ti nastavnici nedovoljno vrednovani i onda im kaže predsednik da je važniji stadion, jer su tamo sledeće vrednosti koje će biti promovisane. Kokice, jel? Šećerna vuna, tamo će porodice da jedu kokice, da jedu šećerno vuno i sad, što meni deluje krajnje, mislim, neverovatno, i da čitaju. A nemoj da čitaju na stadionu, daj da čitaju kod me, mislim, to, kako bih vam rekla, e sad, ko ima veću moć u svesti mladog čoveka, predsednik koji je najmoćniji zato što čovek, kako bi rekla, jel, obnaša sve što može i što ne može i sve što vam padne na pamet, ili taj neki mali nastavnik koji ako super radi, dobit će od svog direktora nagradu ili nagradu, birajte šta želite, koja će ga posle i koštati. E, to je taj princip kako se obračunava plata, koja vam je jedan od načina da se pokaže koliko je to društvo važno. I sad, znate, ono, razmišljate, baš i nisam za neku kobru, ali mislim, kad čujem koliko predsednik najavljuje da to treba da bude plaćeno, pa ja bih pre toj deci rekla, znate šta, mante se vi dramske sekcije i ostalo, a to ne treba. Ja treba da im kažem da je stvarno divno biti nastavnik. A kako ćete to da im objasniti? E sad, čitao sam tekst u Vremenu neki relativno skoro koji je baš adresirao problem specijalnih jedinica. Kad smo već kod obrazovanja, ali baš posledično obrazovanju. Jer je kadar, jer su nešto su stopirali, nisu primili nikoga, valjda, zato što je nivo
na kojem dolaze ovi koji se prijavljuju zapravo daleko ispod onoga osnovna škola. Ali kad škola, su oni raspisali taj konkurs, ja mislim da u prvoj verziji konkursa bilo da treba da bude završena samo osnovna škola. Tako je, da. A onda su promenili osnove konkursa, pa u sledećem konkursu stajalo da mora da bude završena srednja škola. Da. Tako da, mislim, i oni ti pokazuju ko je poželjan i ko treba. Jer i... oni na tom testiranju direktno vide s kime imaju posla i onda su u fazonu. možda je malo srozan kriterijum. Priznaćeš da je to neočekivana reakcija s njihove strane. Da. Da se oni začude kako je nizak nivo nečije sposobnosti, nečijeg znanja, nečije umeća da razmišlja, ne znam šta. Kako bih rekao, ja sam mislio da za ovaj režim ne postoji taj donji nivo. Pa nije, pa, ali ja mislim da je to... Vojska ipak nešto drugačije, posle kad govorimo o specijalnim jedinicama. Ipak su kobre važne i obavljaju važnu funkciju za političare, zato oni brinu o tome ko će biti oni tu. Oni čuvaju veoma važne, ali, veoma važne osobe. Tako je, da. Tako da to je negde... Ali s druge strane, u vezi sa sad mi pobežem i misao, nema veze. U vezi sa... Prosto slušam sve vreme i... Pokušavam da razumem... I ne veruješ. Pa ne, nego pokušavam da razumem zapravo sistem u kojem bi sad kao od septembra nastava trebalo da krene. U svojoj celosti. Znači, pokušavam praktično da je razumem. Jer na kraju dana ti si rekao da recimo tamo negde političari znaju, oni su vrlo pragmatični i 2% im se pokaže... Na primjer, mislim da škola stoji malo bolje u prioritetima u posljednjem istraživanju javnog mnjenja. Da. Mislim da se penje na toj lestvici. Zato što tu je ono da govorimo o nekoj multidisciplinarnosti, da je sada odgovornost medijskog ekosistema. Moram kažem ekosistema, ne kažem mediji, jer kada kažem mediji, podrazumiju samo tradicionalna sredstva informisanja, ali sada ogroman uticaj imaju i ova koja nisu tradicionalna, jel te? Među kojima spadamo i ovo što mi radimo. Spada i ovo što mi radimo. Obrazovanje nije tema. Obrazovanje nije tema prosto u javnom prostoru. Od onog trenutka, to smo mi pričali milion puta, onog trenutka kada su vesti počele da zarađuju novac, tog trenutka je celokupan taj sistem medijskog urušen. I ono što se naziva javnim interesom, temom od javnog interesa, je postao komercijalni prostor koji može da se kupi. Na različite načine, ne direktno, ali ima načine na koji se on kupuje. I ti prosto, ono što jesu zaista teme od javnog značaja, više nisu u fokusu zato što se na njima ne zarađuje novac. Tu nisi sasvim u pravu. Škola jeste prisutna u medijima. I zapravo kako vreme prolazi sve više i više. Prisutna je na razne načine. Mi možemo sada razgovarati o tome da li se u školi u medijima razgovara na pravi način ili ne. I koji bi to uopšte bio pravi način. To su sve otvorena pitanja. Ali recimo, u vreme COVID-a škola je bila zapravo redovni deo vesti. Naravno, ne samo kako se deci i nastavnici snalaze u tim uslovima, nego su bile i smešne te odluke ministarstva, pa je to onda bilo iz dana u dan u novinama, kad su smislili one semafore, pa ne znam koliko... Znaš, to je bilo zgodno za vesti, zapravo je bilo smešno. I onda je to bilo vestima. Onda već dugo je škola, odnosno teme u vezi sa obrazovanjem su u medijima, kada se govori o besplatnim udžbenicima. Ti si imao sad jednog čoveka koji je napravio svoju fondaciju i koji preko te fondacije hoće da plasira tu ideju da je moguće dati besplatne udžbenike i onda malo to izlazi u medije i ljudi razgovaraju. Prvo taj čovjek je u jednom trenutku imao vrlo jaku promociju u medijima, a onda je to sve na vreme isplivavalo kao tema. Onda imaš u vezi sa maturama. To je svaki put kad se bliži vreme za mature, to je tema u školama. Onda imaš u vezi sa PISA testiranjima, to je isto. Pogotovo kad dođu rezultati, kad su ti rezultati tragični, onda je to isto tema. Dakle, mediji jesu osetljivi, ali su osetljivi na onaj način na koji su osetljivi za sve druge teme. Oni ne prate obrazovanje kontinuirano i ne prate ga, ajde to tako da kažem, da onda oforme jedan kontekst i jednu mrežu ili da mapiraju to područje, tako da kad stigne nova informacija, ti je staviš na svoje mesto i imaš neku koliko toliko verodostojnu sliku onoga o čemu se tu govori. Oni reaguju kao što reaguju na sve drugo. Kad imaju posticaj, kad se dogodi nešto za što oni procene da bi to ljude moglo da zanima, to jeste u vestima. I zaista ne, mislim, ima škola pažnju i škola dobija prostor u medijima. Mislim da je pre pitanje na koji način je škola u medijima, ko u medijima govori o školi i na koji način. Pritom, čak ne mogu ni da kažem da svi mediji to rade loše. Recimo, danas ima novinarku koja prati obrazovanje koja je dosta pristojna. I ti tekstovi su vrlo dobri.
to što, što ona, mislim, nervira me, ne pamtim dobro imena, reći Vesna ime, Andrić. Vesna Andrić, tako je. Pogrešit ću je, znao sam da je Vesna, ali sam povijel, sad ako pogrešim ime, ovdje mi sve dođe. Ovaj, onda imaš, imaš, imaš ovaj, imaš i drugde ljude koji to, politika ima isto Milaniju, novinarku koja da, prati. Jest. Ja moram priznati da mi njen pristup nije baš najbliži, ali očigledno imaju osobu koja to prati i ko, dakle, čak ne samo da imaš taj prostor u medijima, nego imaš novinare koji su očigledno dobili zadatak da to prate. Dakle, ne stoje stvari sasvim loše. Šta je problem? I zašto ti kažeš da škole nema u medijima i sve? Nema i onim medijima koji su gledani. Nema i, oni, nema i u onim emisijama čiji sadržaj privlači pažnju. Oni su, kao bih rekao, danas je to što jeste. Politika je sad to što jeste. Ali, ali to sam ja pitao ljude koji kažu pa nema škola u medijima, ne, ne privlači pažnju medije, ne znam ja što. Ja sam pa mislim, pa dobro, biste voljeli zaista da Pink emituje ovaj vesti o školi i da na Pinku škola bude tema. Ja ne bih voleo. Bolje bi bilo da ćute o tome nego da je tamo ima. Tako da, tako da je to, to zapravo to je pitanje o kojem, kojem treba pažljivo govoriti. Škola nije sa, privlači nije sa, pažnju. Izvinja, nije samo to. Ali, dakle, razumijem što hoćeš da kažeš, ali opet se ja sad ne bih složio u potpunosti za tom. Zato što kako, kako merim negde, ono merim, sad je to sve vrlo subjektivno, ali iz, iskustva koje, koje sad već sam sabrao neko iskustvo dosta veliko, kad sedneš i razgovaraš sa ljudima u neobaveznim razgovorima, da li na kafi ili negde, koliko često je to tema? Znači, skoro nikad. Inaki, osim kada se nešto desi u javnosti, onda je tema u tom akutnom trenutku. Tako je. U tom akutnom trenutku. Ali inače, stvari koje su inače teme, koje se ponavljaju, perpetuiraju, jel te, u razgovorima svakodnevnim na kafama ili tako dalje, koji su uvek prisutni, škola prosto nije jedan od tih dobro, razgovora. Dobro, šta je u ovoj zemlji jedina tema? O čemu jedino pričaju ljudi kad sednu i piju kafu? Ne ozbiljno. Politici najčešće. Da, ali o kome tačno? O Aleksandru Vučiću. Tako je. I šta ti to govori o medijskom prostoru Srbiji? Apsolutno sve što treba. Pa eto, to je to. Dakle, to je opet... Nego o političarima. Tako je. Da priča o politika bi bilo šta mi radimo u nekom sektoru i kako rešenja i da li će to unaprediti ili neće unaprediti. Mi u stvari... pričamo tabloidno. Tako je. Naši razgovori su postali tabloidni. Ali, zato se tu, ali to se kreira. To nije slučajno. Je, zato... To se kreira. Tako da, tako da, kako bih rekao, meni je draže da kažem da danas ima dobru novinarku koja prati obrazovanje, nego da kažem da imamo kretena non stop u medijim. Jeste. Blaže mi je da kažem ovo, nego da kažem ovo drugo. Jeste, jeste. Ali zato, zato i pominjem, jer onda se postavlja pitanje šta je starije, kokoška ili jaje. Da li je publika takva jer su mediji takvi ili su mediji takvi ili je publika takva. I tu se onda vraćamo na ono treba, ima ono što ljudi žele i ima ono što ljudima treba i to nisu nužno dve iste stvari. Niti ih oni prepoznaju kao takve. Sve si upravo. I zato sam ja govorio da onog trenutka kada su, ne znam, vesti počele zarađuju novac, je sve otišlo dođevalo zato što se tu gubi prostor javnog interesa. A sad, kada sve to ubaciš i ove instrumente kontrole, represije, korupcije, nepotizma, negativne selekcije, pri ono plemenskog organizovanja, la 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 la, onda dobijamo ovo o čemu govorimo sada. Ali zato kažem, i tu se onda opet vraćamo na ovo što smo pominjali, jel te, da škola ne može da stoji u nekom vakumu. Mm. Ona jeste, mora bude u ovom društvu. A u ovom društvu taj, ta sredstva javnog informisanja su strahovito važna. Mm. I ti ljudi, pojedinci koji rade nekakav sadržaj, oni i u okviru toga opet moraju da budu vidljiviji. Jer nekako imam utisak da se krećemo u nekom, po znacima nada, incestoidnom krugu, gde ono, gostujemo jedni drugima, komuniciramo jedni s drugima i nekako taj krug ostaje hermetičan. Pa ni ne u potpunosti. Nisam sasvim u pravu. Naravno, ali, nisam, nego sad ali, samo prosto kao tako, dajemo neku generalnu sliku utiska svog. Moje iskustvo sa roditeljima je da njima važno ono što se dešava u školi, ali oni možda ne pričaju o tome zato što se osjećaju očajno i nemoćno. Oni nemaju osjećaj da nešto mogu da tu promene. I nastavnici se osjećaju očajno. Ali vidiš kako se zapali to u razgovorima kada se skupe roditelji, na primjer ono na nekom, i onda počne se tema o deci neka što pre ili kasnije bude u razgovoru, vrlo brzo taj razgovor završi o, da li o vrtiću, da li o školi, tako da li o tome šta deca rade, kako deca rade, i onda kad taj razgovor počne, ti vidiš kako im se ono zasijaju oči, koliko im je to važno. Oni dalje prepoznaju to kao važno, ali ja bih rekao da toga nema, zato što se svi osjećamo nemoćno pred tim ogromnim problemom, i onda upravo taj prazan prostor koriste političari za to skupljanje nekih
jeftinih poena, ni oni u stvari ne pokušavaju upravo da reše problem, nego samo kreiraju iluziju da se problem tako rešava. I tu vidim moć pritiska javnosti, jer jedino tako, takvim prisustvom u medijima će vremenom na tim istraživanjima javnog mnjenja biti više od 2, 3, 4 ili 5%. I sad je, stvarno mislim da se stvari menjaju, već neko vreme je škola dosta visoko u tom istraživanjima javnog mnjenja kao nešto što je važno za ljude kada se odlučuju jeli, za koga bi eventualno glasali, koga bi podržali. Zato je onaj predlog, ti si spomenuo jedan, ja sam znači sve vreme ovdje govorimo o tome, eto rekli smo smernice, iskoristite smernice prema ministarstvu da se zajedno s ministarstvom nešto uradi i tako. To je jedan put. Alternativa bi bila da se ove smernice primene tako što bi u školama nastavnici, učenici i roditelji napravili koaliciju protiv ministarstva. Znači, to je naprave to je građanska neposlužnost. Znači, ako mi mislimo da ne možemo da rešimo uz pomoć države, što je paradoksalno, to je isto kao da hoćemo da budemo zdravi u životu uprkos savetima našeg lekara, ali okej, ako je takva realnost i ako mi sad svi ovde podvučemo liniju i kažemo ne, ne vredi, znači ne možemo se osloniti na ono što su u normalnim društvima ljudi oslanjaju, to je ministarstvo, onda ajde barem da kreiramo kroz razgovor tu tako zajednicu je u školi koja će zajedno potpisati deklaraciju da odbija da primeni sve te nerealne programe, propise, zakone i mi u ovom trenutku proglašavamo ovu školu našom školom i hoćemo od ovog mesta da napravimo ovaj neko dobro mesto za nas i snalazit ćemo se. Ok, ako ne možemo da se oslanimo na ceo taj sistem, snalazit ćemo se sami. E sad tu ja bih volio kad bi to moglo, to me ovako uzbudljivo evo, deluje. Evo tu je sindikat, važno da to ne bude na individualnom primjeru jedne ili nekoliko škola. Ja sam htela pre toga samo da dam jedan ilustrativan primjer kako mediji čak i bez, verujem, nekakve zle namere mogu da utiču na oblikovanje javne svesti kada je reč o pozitivnim trendovima u školi. Mm. Ja sam pre neki dan razgovarala s jednom mladom novinarkom iz jednog medija za koji sam smatrala da je dovoljno otvoren za neke predloge i sugestije, a povod je bila neka konferencija za medije gde je, pored aktuelne ministarke, bio i predsednik Skupštine, što me ono nekako zaprepastilo da li je moguće da čovek koga baš i ne interesuje do univerzitetsko obrazovanje, ali se pokazuje vrlo zainteresovan za onu visoku školu ući u prije, mislim, iz krajnje, jel, pretpostavljamo humanističkih razloga, gde su oni govorili o jednom projektu da svako dete ima pravo da živi zdravo. I sad ko normalno će reći je nema. Sad ja razmišljam, ne razume, mislim, to su tako neke bazične stvari, ali šta je ispod površine i gde je bila moja razočaranost u toj komunikaciji sa tom mladom novinarkom? Stvari stoje tako. Da je ministarstvo se obavezalo do 20. avgusta, što je dosta kasno, da obavesti negde 197 odeljenja, odnosno već koliko škola u kojima su ta odeljenja, od 1760 škola, manje od 200 odeljenja, pa nije baš da se onesvesti, ali dobro, gde će deca imati u osnovnim školama 5 puta, u srednjim 4 puta sedmično, fizičko, jer je to brza reakcija Ministarstva prosvete na rezultate istraživanja da je u Srbiji svako 8. dete gojasno. Vi sad kažete bravo. To je odlično, mislim, malo 20. da zovnu direktori da kažu druže, kod tebe 3 odeljenja, mislim, deca da nađe onog što predaje fizičko, nema dovoljno ni ovih drugih, nema matematičara, nema, ali dobro, da kažemo da je to pozitivan trend. A zapravo u čemu je stvar? Najveći broj te dece nije gojazan od kavijera, lososa i tako. Nije gojazan od fruktoze jer preteruju sa grožđem, sa drugim voćem i tako da. Nego to su krajnje nezdravi proizvodi, jer on je jeftin, ali tako ja to vidim po mojim đacima. On pojede čips na velikom odmoru, ona količina soli, aditive i tako dalje, stvara mu tu iluziju da je on sit, jel? To je nezdravo, dobit će verovatno i pretirani kalorijski unos, hleb Sava pojeftinio 2 dinara, revolucionarna odluka vlade, a on dokazano goji. Dakle, vi imate sada društvo u kojem nema dovoljno novca da se ta deca hrane zdravo. I onda ste izmislili pričate fizičko o tome da je najveći problem gojaznost. Ne sumnjam da je to takođe tačno, ali se prećutko i to je ono što ja kažem novinarki.
Ja sam tražila i našla sam neke podatke iz 2022. UNICEF-a za Srbiju. Tada je 13,8% školske dece do univerzitetskom obrazovanju, verujem u 23. da smo stigli do 14%, što vam je svako sedmo dete gladno, siromašno, dakle nema za tri obroka. I kad vi te podatke uporedite, vi onda vidite da i to izveštavanje u medijima, ok, je bila je konferencija, ali ako ne postavim pitanja šta ćemo sa, jer je to prosto veći broj gladne dece, ja ću kao novinarka da istražim, da vidim da li ova žena priča tačno ili me upućuje na nešto što nije istina i da stavim te informacije, kaže nemam sad baš instrukcije, morat ću da se držim ovoga. Pa da. I vi sada tamo negde, u nekom ambijentu grada, sela Varošice, vi stičete utisak da je to ipak društvo koje je možda i besno. Da, ste jedu besni, pa mislim jedu više nego što treba, a zapravo je stvar mnogo ozbiljna. Ali da imamo, da imamo to što se zove, je li ta međupredmetna nastava, mm-hmm. onda bi se znalo da je gojaznost problem vrlo blizak problemu gladi i da je to socijalni problem kao što je i glad, praktično socijalni problem. Znalo bi se da su gojazna mahom deca koja dolazi slabije stojećih porodica. I onda bi bilo ja, i onda se apsolutno zna da se to ne rešava većim brojem časova fizičkog, nego se rešava na neke druge načine, tako zapravo je, odgovarajućim socijalnim politikama. Ali, kako bih vam rekao, to je, mislim, evo, da ne bude da smo ostali na različitim stranama u vezi sa smernicama, to je problem i sa ovim smernicama. Te smernice lažu istinu. One su, kad čitate kao tekst u redu, dobre, kad čitate namere koje stoje iza njih, one su laž. Tako i ovo, fizičko, deca gojazna, više fizičkog, rešava problem gojaznosti. Tačno je i da su deca gojazna, tačno je i da je fizičko korisno, ali kad povežete to dvoje, vi zapravo lažete. Da. I to je to laganje istinom što ova vlast radi non stop. I vi s njima ne možete, naravno oni lažu i činjenično, nije to za njih, ali ne ruši, to se ne ruši tako što ćeš davati činjenice, nego stalno moraš da formiraš kontekst unutar koga pokazuješ zapravo gde oni lažu, šta lažu, zašto su ove smernice na kraju krajeva laž. I onda i tih nastavnika fizičko, mislim, u redu je, neka se nađe i novac za njih i tako dalje. Ali evo da se vratimo na pedagoge, psihologe i da pomenemo da u osnovnim školama imaju tu slobodu da biraju ili socijalnog radnika, andragoga i tako dalje. Šta će oni jadni? Oni gledaju koja to struka bi mogla najviše problema da im pokrije. Da. Vi sada po važećim pravilnicima možete da imate 23 odeljenja. Neće svako imati po 30 đaka, ali recimo, teoretski vi možete imati 600 đaka na jednog ili pedagoga, ili tako socijalnog radnika, ili psihologa, ali da budemo krajnje iskreni, ako ta osoba stvarno odgovorno radi svoj posao, doću ja. Jer ja ću nekad imati potrebu da kažem, slušaj, imala sam danas jednu situaciju u odeljenju, da li sam ja odreagovala kako treba? Ja ću pojesti vreme toj osobi ili ću tražiti kako ovo da upakujem ovaj akcioni plan. Mislim, daj mi vidi, pomozi to. Logično. Ili ću, ako je već socijalni radnik, reći daj da vidimo za ono detence. Meni se to, na primjer, događalo. Nemamo socijalnog radnika, moja škola je mala, ima 20 odeljenja, imamo jednog psihologa i to, mislim, smo srećni. Ali ja vidim, recimo, februar mesec, to su neke platnene starke. To je srednja škola. Ne bih ja rekla ako dete putuje iz nekog prigradskog naselja, to sad stvar trenda. Vi vidite da je to i neka olovka drvena zaoštrena, već ne može ni da se drži. Vi treba budete diskretni da na neki fin način skrenete pažnju. Kako ćemo mi tom detetu pomoći? Nije uvek zgodno ni pitati roditelja ili staratelja, naravno, da ne povredi to dete pogotovo. I da vama ne vide drugari. Apsolutno, vama treba podrška. Ja ne moram to znati. Tako je. Ili možda sam zaboravila, ali sadašnji pravilnici vam kažu, pa to mislim red ima da bude. Pa ko će tu stići na red od silnih obaveza? I sad još apropo da i te tematske neke blokove ili ovo, životni kompas. Pa koji kompas tako vodi političare? Pa ja stvarno smatram da ona tematska nastava, dani demokratske kulture, evo stvarno ovo je predlog sindikata Nezavisnost, dani demokratske kulture, da treba da se skupština, bez obzira što oni čekaju jesenji saziv,
da se lepo 1. septembra ili bar od ponedeljka 4. oni nađu u Skupštini da demonstriramo da smo digitalni prvaci, neka bude video BIM ili neka to bude na kanalima različitih medija, ne samo javnog da servisa, da demonstriraju demokratsku, pa izvinite to, zašto da ne. O tome vas sve vreme govorim. To je to. To je to. To je to. Dakle, političari, pa da vidimo kako to izgleda, ne da moji đaci na velikom odmoru meni pokazuju one mimove, kako li se već zove, kako je neko nekome odbrusio, a ja kažem, ne, možemo tako da se ponašam. I to je sad jedan paradoks, da se traži od njih da kažu, ovaj model ponašanja dovodi do, i ne samo lične sreće, napretka i tako dalje, nego i da, do poželjnog društvenog ponašanja, kad oni vide da je društveno poželjno, utilitarno ponašati se bestijalno, jer ste vi postali narodni poslanik, dakle prvi među nejednakima. Da. I onda u tom ambijentu, meni stvarno cela priča o tim smernicama nekako ali ima taj problem. Ali vidite kako moćno problem. Zvuči ovo. Da. Vidite kako vaš zahtev moćno zvuči. To ajmo istina. Jedan dan u parlamentu. Jedan dan. Dan demokratije, demonstrirajte. Tako to je, je moćan zahtev. Je, i to su vam osnovu sam demonstrirali. Imali smo diskusiju o ovim tragedijama u Skupštini. Tako je. Da. I mi smo videli na što to ličilo. Tako je. Dakle, to je već demonstrirano. Kako izgledaju ali dani demokratske kulture. Meni se, ali ja se, da se ja vratim na ovaj tvoj predlog. Dakle, koalicija roditelja i nastavnika i đaka u školama koja bi trebalo na koji način da se poveže kroz na nivou države. Kako je, tu sindikati mogu da pomognu? Pa mogu, kako ne, ali mislim, naši, da kažemo, to sad možda zvuči previše strogo zahtevi. Mislim, nisu to zahtevi, to su vrlo često vapa i obraćanje društvu zasnovano na onome što je iskustveno, što je doživljeno, što je prepoznato kao dragoceno. Dakle, ne nailaze vrlo često na razumevanje najšire javnosti iz krajnje različitih razloga. Neki ljudi nisu dovoljno informisani, neki ljudi nemaju vremena da se fokusiraju na teme iz obrazovanja. Neki ljudi gledaju, ili moji đaci, neki gledaju jedva da završe, oni već uče nemački, uče neke jezike, da pobegnu, jer oni smatraju da ovakvim duhovnim koordinatama, društvenom, oni ne mogu da sebe prepoznaju kao građanina koji možda bude srećan. Dakle, krajnje različitih uzroka, ta zajednica još uvek nije zaživela. Možda bi evo ovakvi predlozi ovog tipa, hoćemo da vidimo da recimo prvi čovjek u državi demonstrira toleranciju, da pokaže kako izgleda da može da podnese da neko misli drugačije, da ga pritom ne ugrožava, ni na kakav način. Pa da onda i ministarstvo kaže, kao što sad izjavi juče naša ministarka, uradit ću sve da poboljšam položaj, ali je ponovila ono iz juna ove godine, 5,5, pa čekajte. Pa nije sad tu samo stvar ni u procentima. To je sad stvar kakva je moć. Dakle, personalno je nevažno ko je ministar. Ne samo obrazovanja, nego bilo čega. Jer to je već nama rečeno šta će da bude u junu. Kao sad što sindikati vode pregovore za iznos minimalne zarade i onda vam kao i prošli put dođe predsednik i kaže bit će toliko i kaže u paru. Mi kao, wow, čovek vidovit, mislim, posjeduje. A zapravo je stvar mnogo banalnija. Kako on kaže, tako će da bude. Da. I to je poen, to isto bilo i za 6. jun. Sve je jasno. I onda je kakva je demokratska kultura. Tako je, i učite đake, izvinjavam se, da kritički misle. Mi treba da kažemo, kritička upitanost je najbolji put da nadrasteš sebe. A probajte u javnom diskursu da budete kritički upitani, a da pritom niste pripremljeni za nekakve niske udarce, za nekakve, znate, ono... Da, ad hominem. Pa da, upravo da. To. A sad me zanima, pošto ste pomenuli i stalno se o tome razmišlja, dakle, uče nemački, znam za tu čuvenu čim polože prijemljenje medicinskog fakultetu, pravac kurs nemačkog jezika, ali... da li mi znamo koji procenat zapravo tih mladih odlazi? Ali ima negde postoji, se vodi ta evidencija, postoji, ta statistika? Postoji, mi znamo što se tu dešava. Postoji. Čak mislim da imaju u tim strukovnim raznim udruženjima. Ja mislim da zdravstveni radnici tačno znaju koliko je otišlo medicinskih sestara, koliko je otišlo lekara i sve. Mislim da i drugi znaju sve, a na nivou države mislim da imaju te grube podatke. Govori su nekoliko stotina hiljada mladih ljudi koji su otišli u poslednjih, ne znam koliko. Dakle, imamo mi
čak tu stojimo nešto bolje nego što stojimo u vezi sa nekim drugim stvarima. Postoje podaci, da, nije to nešto, nešto, zapravo čak nije ni podatak koliko ih je otišlo, ti imaš podatke koliko ti ljudi fale. Koliko fali nastavnika u školama, koliko fali zdravstvenih radnika. Koliko fali nastavnika u školama? Priznalo je ministarstvo, ali je to sad pitanje iz koje godine to je to podatak, da negde otprilike oko 1000 nastavnika, dakle stručnih osoba, i to za najdeficitarnije predmete, da oni nedostaju. Ako pamtite onaj dopis 8 dekana Beogradskog univerziteta, da. Mislim da je on prethodio ovim tragedijama, da li to bio neki april ili možda i ranije, on je nekako sada već izvesno vreme ispod radara, i to vrlo namerno ispod radara ministarstva i vlade, i u njemu je jedan zahtev, jedno pitanje postavljeno, može li ministarstvo da napravi tu statističku procenu i da ispita, vremena je bilo više nego dovoljno, jer se to, znate, menja iz dana u dan. Jer neki će nastavnici otići, recimo, do kraja ovog meseca u penziju, po sili zakona. Neki će otići na bolovanje ili će, ne znam, na trudničko i tako dalje. Pa to sad vi znate da njih neće biti u tom smislu. Neki će da napuste, jer će reći, doviđenja za u ovakvim okolnostima ja ovo ne mogu da radim. Može se napraviti procena, to sad možda više nije 1000, možda je to, pazite, to je, nije to samo 1000 odjeljenja. Ako vi znate da, recimo, negde norma je u principu 20 časova, ako je 2 časa sedmično, to vam je 10 odeljenja. Nisu svi predmeti takvi. Naprimjer, kod mene je u stručnoj školi 6 odeljenja, pa sad u grubo vi možete kažete to između 150-180 đaka, ali ako gledamo da neki predmeti se drže 2 puta sedmično, to vam je 10 onda odeljenja, 30, znači to vam je otprilike oko 300 đaka, puta 1000, jel? 300.000. Pa ne, nemate vi 300.000 đaka. Ne, ne mislim to, ali 300.000 propuštenih časova, sati. Pa mislim, to je problem. To je problem. 300.000, kako bi rekao, zastrašujući. To je stvarno, to je nešto. Ali, to, ne, ali, to je jasno da to ne može da ne ostavi ogromno. Jer vi imate otprilike... Trakanje je kako je moguće da toliko izgubimo, a da se ne upali nikakav alarm. Tako je. Što znači da nama to nije bitno, da mi u stvari ne mislimo da se tu dešava nešto bitno. Jer samo ako je nešto nebitno, tebi svejedno da li tog nebitnog imaš 10 ili 1. Da. Da. Ja izvinjavam se. Ja razumem da vi to govorite suštinski, s ljudske strane. I ne mislim da to ljudima u vladi, u ministarstvu nije bitno. Ja samo mislim da im to nije korisno da izađe u javni i da jednostavno to guraju po tepih. Iz dva razloga. Prvi je, oni ne znaju kako da se izbore sa tim. A, rješenja, a da, ne, ima rješenja, ali, nemaju rješenja, ali oni ga ne nema žele, u kutiji. Dakle, oni moraju da gledaju out of box. Mislim, dakle, drugačije nego do sada. A drugi razlog je, oni mogu da imaju samo minus ako to bude na velika zvona obznanja, se kaže, ljudi, ovo je sada već odavno zvonilo na uzbunu. Tako. I majske tragedije su samo još jedno i to najstrašnije zvono na uzbunu, ali mi smo imali goruće i hronične. Dakle, nama su se akutni i hronični problemi nekako u jednu stravičnu bolest zbili zajedno. Ali nema tog senzibiliteta. Vi sad imate, znate, ono, nastavnik fizičkog, će da predaje biologiju, može, zna li išta. To kad imate ekonomistu da drži matematiku, vi ste na konju. Kod mene meteorolog drži matematiku, ali je li išta ima u svom obrazovanju da je blisko? I vi to možete da krpite rupe na kratko vreme. A šta ćete vi sada, kako ćete da projektujete kad ovi mladi ljudi koji su se retko izjasnili da žele da studiraju nastavničke smerove, oni će za 4-5 godina da dođu. I opet ih je malo. Kako ćete, mi ne možemo lako da se izlečimo, nama treba možda 10 godina, ali 10 godina dobrih mera, a tako ja ne vidim u ovom trenutku baš dobre mere u tom smislu. Zašto nisu odgovorili dekanima, zašto ih nisu pozvali da kažu, ok, po našim podacima to toliko je, po regionima je to još i gore, vi ćete u Beogradu i da se snađete, vi ćete naći nekoga da ga platite, to je taj takozvani preko normi rad koji vam se ukida kad ste na godišnjem odmoru, nećete to dobiti kao naknadu što ste se, što bi rekli moji đaci, cimali u 3 škole, jel? Pa tako je, ali u manjim sredinama kako ćete vi da nađete? To će biti nestručna zamena, to će biti mladi ljudi koji zapravo izlaze iz te škole neobrazovani. Oni imaju ustavom zagarantovano pravo, dobiju dobro obrazovanje, ali ga dobiti neće. I pritom žive u sredinama koje su dosta
teže nego što je ovde u tako mnogim je, aspektima tako, i onda je tim više, postoje preče stvari ima, od toga da li nauče neku lekciju. Ima tu jedna stvar, ovako kako mi govorimo, i jako je teško o tome govoriti, ta masovna ubistva s početka maja, one su zapravo, kao bih rekao, nego kao da je neko podigao gledalo. I sad kao mi gledamo to i ta slika koju vidimo je strašna. I sad smo mi vrlo skloni da pokušamo to da tumačimo. Mislim, naravno da je prva stvar da pokušaš da shvatiš koji su uzroci i onda ako znaš koji su uzroci da probaš da ih otkloniš, da se ništa slično nikada više ne bi dogodilo. To je ljudska reakcija. To je tako. Vrlo je verovatno da mi zapravo ne možemo da kažemo koji su uzroci. Vrlo je verovatno da je jako teško govoriti o tome na taj način da je nešto dovelo do toga na određeni način koji mi možemo da predvidimo i da to kasnije kontrolišemo. Tako da, zato sam ja ustuknuo kad sam rekao da smo možda imali dovoljno psihologa, pedagoga, da smo možda radili drugačije, da su ove smernice nešto što se u našim školama podrazumeva, a nešto se daje kao vanredna mera u vanrednim okolnostima, možda bismo, to je pogrešna rečenica. Ja zato se i ustručavam da tako nešto izgovorim, jer zapravo ne možemo znati zaista šta je bio uzrok. Ali ono što su ta masovna ubistva pokazala, to je da reakcija vlasti na ta ubistva je bila pogrešna. Na svaki mogući način. I to je ono što ti ne možeš da objasniš ovim ljudima u vlasti. Kad mi pričamo o tim masovnim ubistvima i kada kažemo vi ste pogrešili, mi ne mislimo da im kažemo da su oni krivi jer nisu to sprečili. Jer mi zapravo i ne znamo da li to uopšte moguće sprečiti na načine koje se to... Mislim, ne znamo to. Ali da su oni pogrešno reagovali i da su zapravo generisali dodatne probleme sa tim već problemom koji je bio tako strašan kakav je bio, to je ono što mi njima sve vreme pokušavamo da kažemo. Vi radite pogrešno. Niste krivi za ovo. Niko normalan vam ne kaže da ste krivi za ovo. Ali ćete svojim ponašanjem dovesti do čitavog niza novih nesreća. Ne možda tako drastičnih, ali svakako nesreća. To je ono što mi njima pokušavamo sve vreme da objasnimo. Druga stvar koju ti pokazuje to što se dogodilo početkom maja, to je da kada se desi nešto što ozbiljno uzdrma društvo, što ga ozbiljno izmesti iz temelja i gde ti zapravo si potpuno zatečen onim što se dogodilo i treba ti vremena da udahneš i da razmisliš šta i kako dalje. Mi nemamo ni na rukovodećim mestima, a možda i šire od toga, mi nemamo ljude koji su u stanju da misle u okolnostima koje nisu predvidljive, a koje su tako dramatične kakve jesu. To ti je prvi znak da ti škola radi nešto pogrešno. Škola te ne priprema da se krećeš iz dana u dan po onome što je poznato i što je rutina. To ćeš naučiti čak i bez škole. Škola bi morala da te pripremi kako da se nosiš upravo sa stvarima koje su nepredvidljive. To zvuči kao neki oksimoron, kako da radiš u situacijama koje ne možeš da predvidiš. Ali to je suština škole. Desi ti se nešto, identifikovao si problem, nauči šta je potrebno, odnosno prepoznaj koje su ti discipline potrebne da se nosiš ti problemom i obrati se ljudima koji o tome nešto znaju. Ja mislim da je možda samo prvih nekoliko dana zaista tako stvari funkcionisalo, jer su se ljudi samo inicijativno, koji su znali da su kompetentni za nešto, čak ni oni nisu rekli mi imamo rešenje, niko to nije rekao, ali su rekli mi nešto znamo, možda ovo naše znanje može da bude neki korist. Ti si prvih dana vidio da se ljudi samo organizovali i krenuli da pomažu. To je tvoja su udruženja to radila i sve. A onda je došlo ministarstvo i sve to razbucalo. I pokazalo se zapravo da ne ume uopšte da se nosi s takvim situacijama i da se boji ako ljudi preuzmu inicijativu i ako im stvari izmaknu kontroli. Da. Gubljenje moći. Samo ću ovo jednu rečenicu kažem. To ti govori da sa našim školama nešto ozbiljno nije u redu. I zapravo cijela ova priča koja se podigla posle i ovi protesti koji još uvek traju, ti zapravo govore da su ljudi prepoznali da je nešto ozbiljan problem. Ne je stvar u tome da si ti to mogao da sprečiš. Uopšte nije stvar u tome. Ali ti sad vidiš da ti nisi u stanju da se nosiš s takvim stvarima. A to ti govori zapravo da bi nešto, mislim, jezivo je da se to moglo da se ponovi. I ljudi kažu, čoveče, pa mi ne možemo da živimo s tim pritiskom. Ne možemo da živimo sa saznanjem da ne umemo da reagujemo i da eventualno predupredimo da se tako nešto ponovi. E to je problem. I ministarstvo zapravo, čak i s ovim smernicama ovakvim kakve su, i dalje pokazuje da nije naučilo ništa iz onoga što se dogodilo. Samo sam htio da dodam, dakle, da razumem iz koje perspektive ti kažeš to nije moglo se predvidjeti da se spreči, jer to je jasno, kao što smo imali utisak da i ono u Trsteniku niko nije mogao da predvidi da spreči. Međutim, takve stvari su krajni trenutak u jednom procesu
koji dugo traje. Da bi se ovo desilo, znači ovakve stvari se ne dešavaju, znači pogotovo ovako dramatične stvari kao u školi Ribnikar, to se ne dešava iz vedra neba. To znači da je bilo puno signala ranije koji su mogli i koji bi u nekom dobro uređenom sistemu bili prepoznati na vreme i bila bi pružena podrška i porodici i tom detetu. Znači oni bi nikada ne bi ni došli u priliku da se ceo taj proces odbije do kraja i do ovog tragičnog događaja. Meni to isto govori nešto i vraća nas na temu tih otuđenih škola. Jer samo u toj otuđenoj atmosferi ljudi mogu da prolaze pored stvari koje im privuku pažnju i da vide da tu nešto nije kako treba, možda ne umeju da objasne šta i zašto i šta treba uraditi, ali umeju da prepoznaju da nešto nije u redu. Ali ti kažeš, pa nije moj problem. I onda nije problem ni ovoga, nije problem ni onoga, nije i tako nama stoje stvari zapuštene. Ja mislim da to proizvodi jednu ogromnu nesigurnost. Tako. Jer to znači da mi, ako ništa ne promenimo u odnosima u školi, da je samo pitanje vremena kada će opet tako neki proces da krene, mali korak po mali korak po mali korak i svi ćemo zanemarivati te sve signale i na kraju će, ok, u mnogim situacijama srećom će se desiti nešto pa će zaustaviti taj proces i neće se desiti nešto još gore, ali znači postoji verovatnoća da pod određenim okolnostima se tako nešto desi. I dakle, složio bi se naravno da ne možemo naći krivca nekoga ko je, ne znam, nešto uradio, ali ovde imate kao u hronici najavljenog ubistva, u stvari puno nas je saučesnik u tome. Znači, ne možemo reći jedna osoba je odgovorna, da. Ali puno nas je participiralo u tome, mi roditelji, to što smo uvek mislili da nam eto to obrazovanje možda, pa dobro, to je težak problem, neko će ga valjda rešiti. Nastavnici koji se muče i ne uspevaju da se ujedine i da obezbede da ta škola bude dobro mesto. Političari koji tako isto prelaze preko problema, gledaju samo da simuliraju da se nešto rešava. Svi smo mi na neki način, neću da kažem da oslobađam nekoga, znači onaj koji ima veću moć, ima i veću odgovornost, ali nije, takve događaje se ne dešavaju totalno nepredvidljivo. To je samo krajnja tačka jednog procesa i to nam govori o tome da je mnogo nas propustilo da primeti da stvari tu idu u pogrešnom pravcu i da nešto uradi povodom toga. I kad mi govorimo o ovome i pišemo o tome i pojavljamo se u javnosti, a svi troje smo na taj način angažovani, ne radimo mi to zato što hoćemo nekome da kažemo ti si loš, ti si kriv, ti si ovo, ti si ono, nego zato što zapravo, upravo iz ovog razloga, što si svestan svega toga i kažeš, ljudi, nemojte više da se šalite, nemojte više da se igrate svojim, ovo su ozbiljne stvari. Dajte kao, urazumite se. Mislim, ako uradite nešto dobro, mi ćemo vam reći, odlični ste, super ste, dobro ste ovo uradili. Ali ako radite loše, moramo da vam kažemo da je loše. Ne zato što želimo da ste loši, ili zato što želimo da vas kritikujemo, nego zato što je stvar toliko ozbiljna da ne može s tim da se živi. Ne može s tim da se živi. I ti s druge strane imaš ljude koji uporno odbijaju da te čuju. Mislim, ne razgovaramo o tome da li će biti ovo ili ono. Mi govorimo o nečemu što je ono, život i smrt. I on kaže, ma jok, neću razgovarati s tobom. Ma daj, ti sad tu meni, ne znam šta hoćemo. Neću brej, ništa od tebe. Ništa. Ali, ovo je ozbiljna stvar. Neću da te ostavim na miru. Neću da te ostavim na miru. Jer je toliko važno, toliko je veliko, da ne mogu da te ostavim na miru. Ne mogu. I zato ću, šta god znam i šta god umem, stalno da budem tu i da ti govorim, loš si, loše radiš, nije dobro, nije dobro. A kad uradiš nešto dobro, prvi ću biti da stanem uz tebi i da kažem, tako je, to je to, sad smo negde nešto napravili. Vesna, imate više nešto kažete za kraj. Ja razmišljam sve vreme kao kako se ovakvi razgovori privode logičnom završetku, ali prosto nema logičnog završetka i otvorena tema o kojoj ćemo razgovarati još. Da, pa ja nekako vidim ono, nema nam spasa, ali ne smemo propasti. Da. Sviđa mi se ovo. Pa upravo tako, mi stalno, to je nekako, kako bih rekla, ono, vaš karakter i vaša sudbina. Da. Verujem kada bismo prestali da pričamo i da ukazujemo i sa mogućnošću da nekada i nismo u pravu, da bi to podrazumevalo urušavanje celog našeg sveta. Tako da ja i mislim da to treba činiti i ukazivati sa idejom da može da bude
bolje, neprestano suočeni sa tom razočaranošću, pa dobro, mislim, pa zašto i ovo ne ide kako treba, kad nekada čak i mali operativni zaokreti mogu da ostvare, da, evo, recimo, banalan je primer, kada su uveli policajce u škole, to je bio onaj period kada sam videla da se i neke kolege i neka deca ipak za nijansu osjećaju bolje, jer je u tom trenutku delovalo dajte šta god iz psihološkog razloga. I onda imate recimo poslednje časove naveče, sedmi čas, kojom se završava u 8, u mojoj školi u 8:05, a taj policajac završio radno vreme u 19 sati, on kaže, ali mene povlače odatle u 7. I onda kažete, čekajte, da li je sad veća muka da ćutite i da ne kažu dokle više onaj Sofronije lajav i krelac da nam govori šta ne valja, ili da kažete, ljudi, ako već hoćete tu malu operativnu stvar koja čini možda u nekoj sredini, ipak da se ta deca, to neće doveka, niti to može da bude prava mera i ona koja će rešiti problem, pa dajte, mislim, taj sat vremena, platite mu prekovremeno i tako dalje. I zato je važno ovo što Dejan kaže, da mi stalno moramo da negde tamo gde ljudi hoće da čuju, pa i ovi koji ne žele da budu možda pritisnuti javnošću, da kažu da ja verujem čak i da su ove smernice možda rezultat procene da je pritisak i da je očekivanje tako javnosti je već toliko da sad više nemaju kud treću godinu za redom. Jer su rečeno žargonski, jel, što bi moji đaci rekli, kad radimo strane reči, izraze, pa i frazeologizma, pa onda kažem šta sve može da znači kod nas kulirati, jel, mnogo od toga. Oni bi nas iskulirali kao što jesu 2021. pa isto to 22. sad valjda više nisu ni mogli. Evo, izašli su sa nečim na čemu može da se radi, što je daleko od onoga što zapravo treba, ali ako prestanemo da govorimo, ako prestanemo ovako da razgovaramo, mislim da nam onda baš spasa nema. Da, to me podseća na mere koje su uveli u školu kad sam ja bio klinac, 90-ih, pa su pomerili nastavu posle podnevnu za sat vremena ranije, da se ne bi su po mraku vraćali kući zbog svega što se dešavalo tih godina. Ali, evo, gde smo se pomerili, 30 i više godine prošlo tada i čini mi se da se nismo pomerili nigde. Hvala vam puno još jednom. Vesna, hvala vam puno. Hvala i vama veliko na prilici. Veliko zadovoljstvo, Aleksandre, Dejane, zadovoljstvo je uvek sa vama. Dakle, to je to. Stigli smo do kraja. Ćao. Hmm.